i ja sam negde 95. kupio svoj računar. Početak je bio stvarno, ne znam kako bi to rekao, za 3 života ne bi imao hrabrosti ponovo to da počne. Keva kaže, ja ne znam šta je s njima, od čega on misli svoju decu da hrani. Nije Benchmark prvi sajt, naravno, ima i pre nas, ali sam siguran da sam među prvih 5 koji je uzelo prvih 50 eura od nekog banera. Kad sam bio mali, pa odem na neki sajam u Beogradu, uvijek sam volao da idem na te sajmove tehnike. I uvijek mi je bilo zanimljivo, znaš, kad imaš štand neki i neke čike dođu s nekim akten tašnama i onda ih ove druge čike koje tu rade uvedu unutra na neki sastanak, ja se pitam šta oni to sad rade. Sećam svoje prve prezentacije na koju me neko pozvao u Beogradu, mislim da je bio IBM, poziv u hotelu Hyatt. Ja nikad u Hyattu nisam bio i ne znam kako da se obučem, znaš, ne znam što da radim tamo, kako da se ponašam. Godine iskustva su tu. Mnogi kontakti, pre 23 godine ja nijednu osobu nisam znao u svetu IT-a, jednu jedinu. Imao sam situacije, dok nije bila korona, ja sam 82 dana mi je bio rekord u jednoj godini da nisam bio u Srbiji. To je 2,5 meseca sam na nekim putovanjima. To je divno, vidi, to je najveća privilegija mog posla, da vidim sva ta mesta koje u životu nisam očekivao da ću posetiti. Lepo mi je, mislim, lep mi je posao, zaista. Ali sam ga sam stvorio. Stojim u Knez Mihailovi sa sinom, prilazi čovjek 60 nešto godina. Samo da vas pozdravim, divno je to što radite. Mi smo na prekretnici gde predajemo naš život tehnologiji. Mene moja deca gledaju. Ja ne želim da se meni moja deca smeju ili da me zapamte na taj način. Znači, želim da im se dopada i da su ponosni na mene. Idem u krevet sa Benchmarkom i budim se s Benchmarkom 23 godine i to nije lako. Moja žena bi rekla, eto, ajde ovo nećemo, ovo može izbiti. Ovaj deo. Još Podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još Podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vas zamolim da se pretplatite na ovaj kanal, subscribe-ujete, ostavite nam neki share, like, subscribe. Ukoliko nas slušate na podcast platformama, preporučite nas prijateljima, naročito onim prijateljima koji kažu da više ne gledaju televiziju. Na početku želim takođe da se zahvalim našim sponsorima, to su Beanz kafa uz koju razgovaram sa svojim gostima. Ukoliko želite da imate kafu u svojoj kancelariji ili u svom domu, svež espresso, linkovi do Beanza su u opisu podcasta. Takođe, hvala MVP Workshopu, to je studio za razvoj na blockchain tehnologijama koji se nalazi u Beogradu. Možete raditi od kuće sa njima, stalno su u potrazi za nekim novim pozicijama, možete gledati njihov podcast, linkovi su u opisu ovog podcasta. Danas razgovaram sa svojim starim prijateljem, Pecom Benchmarkom, Petrom Gredeljom, koji već 23 godina stoji iza platforme koja se zove Benchmark, koja je imala svoj sajt, ima i dalje sajt, forum, veoma posjećen YouTube kanal, na svim su društvenim mrežama, prate tehnologiju, prate hardware već 23 godine, Peca je moj stari prijatelj i želeo sam da porazgovaram sa njim kako o Benchmarku, tako i o njegovom životu, praćenju tehnologija, o promeni pravaca, kako je Benchmark se širio i rastao. Pričali smo, imali smo jedan sjajan razgovor, uživajte u njemu. Dobro mi došao. Hvala ti, bolje te našao. Baš mi je drago da si došao, nema tvojih intervjua po netu previše, nekako svi znaju ko je Peca Benchmark, ali što se tiče tvojih intervjua, nemate nešto puno u javnosti. Pa ne znam, ja ne volim ni da se namećem nigde, niti mislim da je dovoljno to što radim, imam dovoljno prostora da se iskažem, a sad da li treba deliti neke druge delove života, pa možda je ovo idealna prilika, jer ti ja sad znamo dugi niz godina i verovatno me nećeš pitati nešto što je dosadno, već će mi biti zanimljivo da razgovaram s tom. Bilo mi je malo teže uklopiti tvoje vreme, između kojih događaja si sada i kojih putovanja? Pa, opet se vratila putovanja, to je ono što je lepo i evo idem sada, u ponedeljak idemo za Berlin na predstavljanje novog telefona. Posle toga opet vraćamo se 2 dana u Beogradu, pa Chicago, opet u vezi telefona, po povratku u Beograd idemo, snijamo te najbolje telefone na svaki 6 meseci koje radimo, opet idemo neku interesantnu lokaciju koja je uvek tajna i tako, zanimljivo, eto, zanimljivo. Juče je bio VVDC ili ti WWDC predstavljeni novi, rekao, aj taman imamo sad malo temu svežu, nešto super aktuelno. Koliko ti vremena oduzima to praćenje šta se sve dešava i kako to sve uspevaš u putu, u toku svega toga? Neverovatno koliko se stvari menja tehnološki. Pa nekako sam uspeo da napravim dobre filtere u glavi. Aha. Da brzo i lako saznam ono što mene zanima i ono što je bitno za moj posao. Ne rasplinjavam se, fokusirao sam se na, da kažemo, jednu temu kojom se bavim, nekako je meni u toj novoj organizaciji posla pripala tema mobilnih telefona i čak i tu prati mnogo manje nego što bi neko drugi pomislio, više, kako bi ti rekao, osluškujem neke trendove, donosim neke svoje zaključke, jer uvek sam mišljenja, ako ponavljam neku informaciju koja se nalazi na svakom ćošku, onda ću ja biti kao svi ostali. Ali ukoliko uspem u svojoj glavi da razlučim to na pravi način, zašto se, zbog čega nešto događa, onda verujem da ću biti zanimljiviji svoj publici, tako da ne oduzimam previše vremena. A reci mi, koliko je sad, 23 godine Benchmark? U oktobru, 29. oktobra, 23 godine Benchmark, tako je. To znači 99. godine. 99. i prosto mi je neverovatno, jer... To je zima posle bombardovanja, ali tako? Tako je. Aha. Tako je. Odmah ta zima i sećam se kada je bilo 2000-te, čak sam ja bojkotovao kada je bio 5. oktobar, pa kada su svi bojkotovali svoj rad, to su bili jedini dani u kojima nisam želao da objavljujem ništa na... uoči 5. oktobra. Stao je i Benchmark. Stao je i Benchmark, jes. To su jedini dani u mojoj karijeri. Stao je Benchmark. Jeste. Aha, čoveče. Pa čekaj, kako je onda bilo? Od čega je krenulo? Od foruma ili od sajta? Ili je paralelno? Od sajta. Pa nisi ti mogao tada da forum da dobiješ na domaćim serverima. Prvo, tada nisi mogao da zakupiš strane servere, jer mi nismo imali platni promet sa inostranstvom, bili smo pod sankcijama. Onda... Kako mene u stvari to uopšte sve privuklo da ja to radim, shvatio sam da sam mnogo zastranio po pitanju interesovanja za kompjutere i pratio sam tadašnje najveće portale, bio taj Tom's Hardware, bio Anantech i još mnoštvo drugih. A ideju za otvaranje sajta mi je dao domaći sajt koji se bavio gamingom, Extreme 3D, koji je osnovao Uroš Jojić. On je posle otišao svojim putem. Pozdrav za Uroša, ako nas gleda. I onda je nastavio Laki, naravno svi ga znamo. Sa Rurom, jeste. Meni je to dalo ideju da tu ima nekih ljudi koji bi to moglo da zanima. I kako raditi Benchmark? Ne znam nikoga u firmama koga bi mogu da kontaktiram da mi daju uređaje. Ne znam da napravim web prezentaciju. Od celog mog kruga ljudi na Dorćolu, samo je taj komšija Đole i ja smo imali kompjutere, čak su nas gledali malo belo, zašto mi tu uvek nešto imamo da pričamo o nečemu. I taj početak je bio stvarno, ne znam kako bi to rekao, za 3 života ne bi imao hrabrosti ponovo to da počnem. Ali i to je krenulo i sećam se ujutru ustajem i čujem ženu i majku u kuhinji i Keva kaže... Ja ne znam šta je s njima, od čega on misli svoju decu da hrani. Pošto sam non stop u sobi za kompjuterom. Kako on misli da ih prehrani, od čega, vidi da je kao... Međutim, malo po malo i negde mi je, da kažem, onako vetar u leđe dala prvi dan i kada sam instalirao onaj counter i kada sam objavio te, sećam se neki VD disk. I kada sam imao 500 poseta u roku od sat vremena. Ja sam shvatio da to će moći. Ali način na koji se širi informacija u to vreme o nekom novom sajtu je prosto nevjerovatna. Evo da ti dam primer, nije bilo foruma, nijednog. Znači, način da ti plasiraš neku informaciju o nekom novom sajtu bile su news grupe. Da. I tu kao, evo, pogledajte malo, ja, drugi drugar, i krene ta priča. Onda je sledeće godine došao forum, to sam stvarno jedva dobio. Jer toliko su se domaći provajderi tada koji su hostovali sajtove, plašili su se praktično bilo kakvih ataka i loših kodova koji bi neko mogo sa strane zloupotrebi. Samo su bile neke cegi i skripte, ja sam čoveka bio, Sava Centarnet je bio. Ja sam išao na sastanak kod njega, on je rekao, ja ne znam da li ovo sam, ja rekao, molim te, i on je dao da otvorimo Benchmark forum i onda je to nastalo, pravo ti, jedna zaista zajednica koja dan danas jako lepo funkcioniš. U svoje, naravno, uspone i padove. Da, to je bilo to vreme sad, kad si pomenuo je Lakija sa Rurom, pa Elite Security tako je bio među prvima, baš je bilo to neko super vreme. Ko je bio Peca pre Benchmarka? Peca je bio čovek koji je se bavio, koji, ajde da krenemo od neke moje ljubavi prema elektronici, čuveni ko se razume elektroniku, gospodin Svetislav Šiler, i njegova čuvena knjiga, i on je bio moj nastavnik OTO-a, tehničkog obrazovanja, vodio je sekciju radiotehnika, elektronika i kibernetika. I ja sam se tu zaludeo potpuno s time i čak sam i futbol ostavio, verovo ili ne, zbog toga. Jer ja i danas mislim da sam ja svoj najveći maksimum u svom životu mogu da osegnem kao futbaler. Mnogo sam to lepo igrao. Ali me ovo nešto strašno privuklo i krenuo sam se takmičim, imao sam izuzetne rezultate i radio sam sam do pola noći, gušio se u onoj kiselini da bi napravio štampanu ploču noć u oči takmičenja, i onda dođeš na takmičenje i pobediš sve one koji imaju su tate i sa privremenog rada u Nemačkoj kupila u Konradu one kitove fenomenalne, meni je to bilo kao svemir. Ja dođem celu noć, one letra se crtao. I time sam se bavio onako i do srednje škole, vojska, eto ja sam i dalje, bila ex-Jugoslavije kada sam vratio iz vojske, onda dođeš u Beograd i raznorazni poslovi, posle naišla kriza i pravo ti kažem, eto dole Dorćol, okruženje je takvo kakvo jeste, radilo se svašta i preživljavanje realno, i ja sam negde 95. kupio svoj računar, svoj prvi PC, a da bi ti objasnio koliko je taj računar potisao elektroniku, ja sam pravio iznad radnog stola, imao sam jednu konzolu koja je bila ovolika, znači počeo od, to je sve u ono vreme bilo primitivno, ali je izgledalo fenomenalno, bare meni, ja sam tu negde obožavao to da radim. Ja sam tu instalirao i osiloskop, i generatore signala, frekvencmetre, pa sam iz Nemačke naručivo. Znači, ti da bi upalio tu konzolu sa svom tom elektronikom, mora da gurneš ključ, mora da istipkaš šifre, nabiješ šifrarnik i onda kreće puna ta konzola, jedno 1,20 m x 60 cm, bezbroj nekih displeja, LED lampica. Su ljudi dolazili da gledaju, bukvalno kako izgleda, i onog dana, kada je došao kompjuter u moju kuću, lemilicu više nikada u životu nisam uzeo u ruke. Čovječ. Velerovu lemilicu, o kojoj sam sanjao, ja sam znao i Birklin i Konrad na pamet, više nikada, svi one klaseri, oni sa komponentama, sve sam to, samo da, ja to nisam prodao, ja sam to odneo drugaru da stoji kod njega. I nikad više nisam otišao po to. Koji je bio prvi Pecin računar? AMD na 100 MHz. AMD na 100 MHz i disk Quantum Fireball 900 MHz. Nisam ja vidio, ima mnogo ljudi koji su pre mene ušli. Znam. Nisam ja, da. Ali se svako seća svoje prve konfiguracije. Jeste, i to je čak ja nisam znao ništa o kompjuterima. A kako sam došao da kupim kompjuter? To je posebna priča. Sajam tehnike. I pošto je ovde bilo jako teško dolaziti do komponenti za elektroniku, ja sam otišao na sajam, bila je firma neka iz Niša i ja pitam gospođu na štandu, jel mogu dobiti neki vaš katalog? Da, naravno, i daje mi disketu. I ja, mislim, to je da neko snimao sa strane, ja držim disketu, a šta ću ja sa disketom? Znaš, i ma daj da kupim kompjutera, i žena tad kao, hoćeš da učiš malo na kompjuteru, ajde. Donao sam kompjuter, ja sam mislio, to upališ i kreneš nešto da radiš. Meni to ništa nije bilo jasno. I onda čovek održao mi nekoliko časova da bi posle godinu dana rekao, ti si mene prevazišao, više nešto da te naučim. Tako da, čudna priča, ali eto. 5 godina kasnije Benchmark se razvija, ali 5-6 godina kasnije počinju da dolaze velike svetske kompanije u Srbiju. Pa boga mi su počeli, da, ajde tako. Odmah posle 5. oktobra, pa sad je to trajalo, ceo taj proces, ali tokom ovih 22 godine posle 5. oktobra jako mnogo njih je došlo. Ja ne znam da li su imali, oni, nijedna od njih nije imala nešto kao hardcore predstavništvo 90-ih tek posle toga, ali tako? Ne da ja znam. Da su, tek su posle počeli kao da otvaraju baš kancelarije u Srbiji. Ti si mnogi od njih dočekao. Neki dočekao, neki ispratio. Neki dočekao, neki ispratio. Da, pa jeste. Pa sećam svoje prve prezentacije na koju me neko pozvao u Beogradu. Mislim da je bio IBM. Poziv u hotelu Hyatt. Ja nikad u Hyattu nisam bio. Ne znam kako da se obučem, znaš. Ne znam što da radim tamo, kako da se ponašam. Ali dobro, malo to prevazišli smo. Onda došlo neko prvo putovanje. Sećam se, vodio nas je Computerland, Logitech je organizovao nešto u Budimpešti. I onda je to bio početak mnogih putovanja, evo, ja ne znam... Pozdrav za Mikicu. Pozdrav za Mikicu, da. I on je bio tada, leteli smo nekim sportskim avionima iznad Budimpešte, bilo mnogo lepo. Ali, pa ja mislim da imam jedno 500 poletanja avionom, zarad posla. Au. Baš sam, mislim da sam verovatno jedan od novinara koji najviše putovao, ako govorimo o IT-u, naravno. A reci mi taj prvi odlazak kao iz Srbije, ali to je bilo to u Budimpešti? To je bilo u Budimpešti, a posle toga je bio prvi sajam u Hanoveru. To je čuveni CeBIT. CeBIT, aha. I meni je mnogo žao što nema tog sajma, i to je najbolji sajam ikada koji je bio. Ogroman je bio, bio je otvoren za publiku. To su dolazili iz cele Nemačke, iz cele Evrope. Stanica voza je bila na Hanover mese. To su horde ljudi posećivale. I bilo je zaista fenomenalno. Ali su taj sajam rasparčali drugi sajmovi, prvenstveno IFA u Berlinu, pa onda sadašnji MVC, bivši GSM Barcelona. Hardware je, ajde, Computex na Tajvanu je bio paralelno, ali sve u svemu čini mi se da je nastup tih proizvođača bio jezivo skup. Nemci su to baš onako papreno naplaćivali. Pričao sam sa vendorima tada. To je njih jezivo mnogo koštalo da naprave štand, da dođu stotine ljudi iz Kine koji će tu da budu. Sve im je uveče bilo, ako žele žurku na svom štandu, to bi recimo koštalo 10.000 eura, pa plus catering, pa plus band, pa bude dobra žurka, pa dođe direktor, kaže, jel bi želio produžiti, kao da, vidi kako je super, kaže, dobro, još 10.000. Tako da je sve može i sve košta. Sve može, da, ali mislim da je onako jedan prosečan štand koštao 500.000 do miliona evra. I to su, mislim da je ljude, da je to otralo proizvođača s tog sajma. A dobro, sad ih ima nekako više, ali drugačije... Pa drugačije, ceo biznis je drugačiji. A i biznis je drugačiji, da, proširen je na gomilu drugih oblasti, nekad bilo samo hardware i software. Tako je, mislim, tehnologija se involvirala u svaki deo našeg života. Evo, jučer sam čitao, znaš da pričaju već godinama kako ćemo jednog dana dobiti čip pod kožom i, znaš... Juče je bila vest na Benchmarku, CEO Nokije, ali ne Nokije telefona, nego Nokije ove biznis, telekomunikacije, rekao da ćemo 2030. godine ostaviti mobilne telefone. Mene to plaši, mislim, koliko god smo zastranili sa mobilnim telefonima i njihovim upotrebama danas, ne znam čemu sve to vodi, ali nadam se tih godina bi možda mogao negde u penziju da idem negde, pa da me ne zanima ni ovo. Pa da, samo što taj miks tehnologije i života je interesantan. Ne znam, kad su se pojavili Apple satovi, tad se pričalo o tome kao ko će nosi Apple sat. Pa ja se i dan danas pitam zašto neko nosi Apple sat. Ali je sad to glavni zdravstveni gadget. Jeste, ali... Gomila Amerikanaca, znači sad se vodi statistika, bukvalno koliko godišnje Apple Watch spasi života. Dobro, da. Jer bukvalno ima ono da pozove njihov 911, da pozove u trenutku kada tebi loše. Kada ti padneš ono... Pa imam drugi problem sa tim Apple Watchom. Prvo, evo sad... Ti si ovako zdrav, tvoje zdravlje je dobro i... Pa ne znam koliko je dobro, nisam više mlad. Ali kapiram da ono američkoj publici je to super važno. Pa, meni je tu samo problem što je to sat, a ja sat doživljam kao sat. a ono je meni Mickey Mouse sad. I moj sin ga nosi i oduševljen je njime, prekjuče smo pričali, meni je to komad plastike, ja sam neko ko voli da se lepo obuče i voli da to sve izgleda nekako, kako sam ja to zamislio, meni Apple Watch se u to ne uklapa. I kad bi bila možda neka oko miške, pa da mi tu stoji neki senzor, možda bi to čak i nosio. Ali sad kao sad je deo garderobe. Znači, nemaš ti ni svaki sad da nosiš, ako si sportski obučen ili nosiš odeo. Naravno. I zato mene, ali generalno, da, ide fenomenalno. Ali oni su kao i sve što rade, umeli to na pravi način da predstave. Naravno. Jer, ne znam ako sećaš što je bilo u vreme pandemije, baš, oni su pričali o merenju nivoa kiselnika u krvi. U toj prezentaciji oni su doveli doktore. To je ta Appleova fenomenalna marketinška strategija koja je nenadmašna. Oni su doveli doktore, oni su pričali koliko je bitno da imamo tu informaciju. A godinu dana pre toga svi viđeni Android proizvođači su to imali i pomenuli u 2 rečenice. A oni su o tome pričali 15 minuta, isprali nam realno mozak i svaka im čast. Pa to ti je ona stara priča za MP3 playere. Gomila firma imala MP3 playere i onda je izašao Steve Jobs i rekao 1000 pesama u džepu. Znaš, to je to. Ništa drugo, samo 1000 pesama u džepu. Vele majstori. Pazi ti, znaš ono kao razlika u reklamiranju. Ovi su, znači sećam se, Dell je imao, Microsoft je imao MP3 player koji se, baš je imao ozbiljnu kampanju, sad sam zaboravio da li Juke ili tako nešto, 4 slova je bio neki Microsoftov proizvod. Svi su imali MP3 player pre Apple. I došli ljudi objasnili. Kaže, 1000 pesama u džepu. Tako je. I završi celu priču. A sve što rade je fenomenalno. Mislim, zaista ja im odajem jedno veliko priznanje. Jesi bio u onom kampusu, onom okrugu? Nisam bio tamo, nisam. Samo sam posjećivo. Hoću ti dam primer. Gde sam bio, 2013. ako se ne varam, bio je dan kada sam... Dan pre toga je Apple promovisao prvi sat, svoj pametni. Ja sam bio u Njorku na nekoj drugoj konferenciji, ušao sam u 5. aveniji na onu divnu radnju. Napolju je bio pljusak. To je staklena? Jeste. Napolju je bio pljusak i ja sam praktično ušao unutra da se sakrijem od kiše malo, jer to je, mokar sam bio skroz. I vidio sam tada sat, ajde da probam, znači uzeo sam u ruku, 7 sekundi, vratio ga i rekao, ovo nije za mene. Ali ima još jedna bolja priča, magija Apple Store-a, pošto ajde sad imamo ga danas i kod nas ovde, ne zvanično, ali tu su reselleri. Krećem ja u New York i jedan drugar iz IT sveta radi za proizvođača mobilnih telefona, da ga ne imenujem. Jel bi mogo nešto da mi učiniš? Reku, reci, ideš u New York, idem, će da mi kupiš iPhone? Pa reku, gde se u maju kupuje iPhone? iPhone se kupuje u oktobru. Sad kupiš, izađe ti za 4 meseca novi model. Kaže, vidi, u pravu si. Reku, poslušaj me, sad ću ti donosim bez veze, onda će za 4 meseca ti izađe novi. I ja uđem taj put da se osušim praktično, se sklonim od kiše, ja kupim iPad sebi, potpuno neplanirano, kupim iPad mini i krenem da kupim iPhone čoveku kome sam objašnjavao da mu ne treba. I kažem, šta ti radi? Ali hoću ti objasniti magiju te radnje. To je potpuno jedno ludilo. Ja sam to prvi put video da nema kase, da ja kad kupim nešto u tom storu, da on izvuče samo odavde onaj kao neki tablet koji ima ugrađen čitač kartica, automatski mi naplati, ispod stola mu je mini printer, ovako, da mi račun, izvolite gospodine, nema kase, nema ničega. To su genijalci smislili i svaka im čast, kraljevi posla. Reci mi taj izlazak, hajde da se vratimo još malo pre 2013. Taj neki izlazak iz Srbije, znači ti prvi neki sajmovi, taj Hanover, pa onda kad si bio prvi put na CES-u, koje su te stvari koje jednostavno kao ovo što si sada ispričao koje te onako oduševe? Pa najveće oduševenje u stvari to su neka pitanja, znaš, kad sam bio mali pa odem na neki sajam u Beogradu, uvijek sam volao da idem na te sajmove tehnike. Mm-hmm. I uvijek mi je bilo zanimljivo, znaš, kad imaš štand neki i neke čike dođu s nekim akten tašnama i onda ih ove druge čike koje tu rade uvedu unutra na neki sastanak, ja se pitam šta oni to sad rade. I onda sam to doživeo u hali 1 sajma CeBIT u Hanoveru na Sonyevom štandu, koji je pritom ne u liniji, nego na prvom spratu. Znači, ti si kao bog, ne, mislim, bog. Na pogled. Osjećaš se, ali istovremeno postavljaš i pitanje, čekaj, čime sam ja ovo zaslužio? Otkud ja ovde tako brzo? Pa to je bilo svega 2 godine nakon početka rada Benchmarka. Mm-hmm. I vrlo rado sam odlazio u Hanover iz godine u godinu i tada nije bilo videa, bilo je samo pisana reč. I bili su nam prvo cela organizacija odlaska tamo, kolima, voziš po ne znam koliko sati, 15-20 sati, spavaš u Beču, dolaziš tamo, uglavnom smo bili u privatnim smeštajima, jer hoteli su bili papreno skupi, to je nama bilo nedostupno. I ideš sa sastanka na sastanak, gde ti negde prezentuju šta je novo, i onda negde tamo oko 4 krećeš u press centar i krećeš da kucaš vesti. I uglavnom se završi tako što u 9, jednom prilikom me u 9:00, posle toga zatvaraj kompjuter, ideš napolje, dolazi čovjek iz obezbeđenja, 9:00, gotovo. Znači ja sam bukvalno klikno mišem na submit vesti i onda dođeš do sobe, dok večeraš u sobu u 11, ti ne znaš kako zoveš, a ujutru ustajanje u 6, da bi opet došao na taj sajam i opet gulio. A šta ti kažem, nakon toliko sajmova, preko 20 ih je zama. Ali si onaj čika koji ide u drugi, ide iza zavese, ide na prvi sprat. Divan osjećaj, ali pogotovo, znaš, kad vidiš da to neko čita i da si ti nekome taj izvor informacija, sa lica mesta, ne prepričano od strane nekog drugog, meni je to zaista uvek imponovalo. I sve sam bio, ako se ne varam, 8 puta, a prvi, CeBIT, a CES prvi 2008. Mm-hmm. Pa taj Vegas je čudo. Još plus Las Vegas, da. Ja, pa to je mislim, to je druga planeta, zaista. Ali nismo tu imali nešto puno vremena, ko nas je vodio, čini mi se. Drugi put sam bio 2017. I to je bio sajam koji meni je bio potpuno nejasan. U stvari, to je taj sajam tehnologija i kako će to sve u budućnosti izgledati. Nema uređaja, znaš, ima neki pametni automobili, razne usluge. Tad sam prvi put dobio od devojke ispred sajma leaflet kao, evo, poruči iz hotela klopu Uberom. Znaš, meni to, viš koliko je vreme brzo prošlo. Znači, neverovatno. To je samo pre 5 godina bilo. Rekao, otkud sad Uber, nije samo taksi, ne, donose klopu u hotel, pošto u hotelima u Las Vegasu nemaš restorane, to samo je Starbucks ujutru, u Starbucks da pojedeš croissant ili nešto i uzmeš kafu, a ovo je sve po restoranima preko dana. Jedan sajam, u stvari, koji pokazuje šta će to sve u svet doći za nekoliko godina. I cela ova priča oko Amerike... Vidiš budućnost ispred sebe. Tako je, ali... Ima jedan događaj u međuvremenu, ja sam ga bezbroj puta u nekim mojim observacijama pominjao. Postojala je jedna vrlo bitna konferencija, zove se Intel Developer Forum, i održava se u San Francisco uvek, i kroz sve ove godine, eto, ja sam došao na red 2009. da budem. Ja kao nekoga koji u to vreme polako gubio strast za hardverom, ali dobro, idem da ispratim šta se dešava. Uopšte nisam tu priču doživljavao na taj način. Ja sam išao da vidim neke nove procesore, neke nove SSD-ove, znaš. A ti u stvari shvatiš koliko je Americi kao zemlji bitno da ona bude tehnološki lider. Ne tehnološki lider, nego da ima ekskluzivno pravo nad novim tehnologijama. I to je posle rezultiralo od cela priča sa Huawei i sve to. Oni ne žele da to iko ima u rukama sem njih. Aha. Razumeš? Oni žele da se pitaju. Za sve. I na toj konferenciji, znači, tad je još Intel vodio pokojni Polo Tellini, toliko predstavnika governmenta, američkog, televizija, svih proizvođača softvera, znači, ta firma je bila čedo američke industrije na način na koji je to danas verovatno Apple. I to su firme koje stvaraju ogroman novac, koje diktiraju trendove. I ja mislim da stvari najveća snaga Amerike, vlasništvo nad svim tim patentima i na svim tim tehnologijama koje oni po bilo koju cenu neće nikome na ovom svetu prepustiti. Nikome. Ali shvatili su to mnogo davno da je to njihov put. I svaka ova tehnologija, sećaš se, bilo je onih na društvenim mrežama, tipa ko prodaje najviše turističkih aranžmana, a ima samo sajt, tipa Booking ili Airbnb. Najveći medij na svetu je Facebook, ne proizvodi nikakav sadržaj. Najveći taksi je Uber, nema svoje vozilo. Najveća turistička firma je Airbnb, nema ni jednu svoju zgradu. To je taj niz. Znam. Ali ajde se vratimo na Google. Evo, te 99. 2000. Dobro. Kako smo mi tražili sadržaje? Jesi ti sećaš toga? Altavista. Bio onaj Likos u Americi, AOL, America Online. Altavista ili Altavista? Altavista. Ja sam prešao na Schwarzeneggera ovako. To ti je sve isto. Dobro je bila Altavista. Na Altavisti si imao one napredne kao kontrole gde možeš, i bio je Yahoo, ali na Yahoo nisi mogao da nađeš ništa novo, nego šta je već katalogizirano. Tako je. I onda ja sam se nešto osvrnuo bio, u roku od 6 meseci. Svi smo bili na Google-u. Svi. Znači, zamisli ti tu neku genijalnu ideju, osnivača Google-a, koji je došao pred neki upravni odbor banaka, da traži kredite i da predstavi svoju ideju koja će realno zavladati svetom. Da, i budimo realni da je to odmah posle prvog onog dot-com babla kad je pukao i da su oni ipak izgurali svoju ideju ka nečem novom, jer je bilo neverovatno nepoverenje u internet tih prvih godina. Ali vidite šta, znači oni su bukvalno za 6 meseci postali standard. Ko je u tih 6 meseci investirao u tolike servere da primi sve to i korisnike, i informacije, i da se radi razvoj stalni, gde je Google danas. Da. To je to što je Amerika uradila u smislu tehnologije, mnogo toga, naravno, fenomenalnog donela. Pa to je meni ogromno bilo to, zato što sam ja stalno pričao o razvoju nekih IT firmi u Srbiji poslednjih 10 godina, i svaki put kada sam predstavljao neke uspešne priče, meni su ljudi uvek pitali kao, ali možda nastane sledeći Google ili Facebook u Srbiji? Moraš da im objasniš da ne može. Mogu da nastanu lideri tehnološki u nekoj sitnoj oblasti, ali veliki... koje će neko kupiti čim postanu iole bitni. Da. Tako da nemoguće. Suviše je to velika mašinerija. Svi su oni njima jako bitni, i koliko god se negde Evropa, a znamo da Evropa... negde ima svoje ja, negde nema svoje ja, da se odupre njihovim pritiscima. Kazne oni njih 500 miliona, milijardu, zbog nedozvoljenog prikupljanja informacija, ovi to plate i nastave po starom. Čekaj, to tvoje što ti zapravo vidiš budućnost na tim događajima, to ti praktično omogućava da ti praktično ispipavaš i trendove, i tržište, i razmišljanja ljudi. Ti si jako mnogo puta dodavao neke razne stvari, ali ti manje više vidiš već budućnost na tim događajima i znaš o čemu će se pričati. Pa, delimično. Nekad ne verujem ni ja u sve to što vidim. Šta ti je najveća fascinacija? Da je toliko postalo popularno, a šta ti je bilo nešto što si mislio da će biti wow, a da nije ispalo popularno? Pa nisam verovao prvo u ovoliku popularnost društvenih mreža. To je ono što je meni fascinantno. Neću reći da sam presrećan zbog toga, jer mislim, mnogi pametni ljudi u toj oblasti su radili bezbroj analiza, otuđili se jesmo, i vrlo je zabrinjavajuće. Polazimo od svog doma i dece svoje, koji u pojedinim situacijama svako je za svojim uređajem i svi tražimo neke informacije. I žena se ljuti na mene kada nekada sedimo s nekim prijateljima, a ja u nekom momentu, jer je meni sinulo u glavi da to nisam proverio kad uzmem telefon. Stvarno bi trebalo da se odloži, jer nije kulturno pod brojem jedan. Ali je to dokaz koliko nam se to sve uvuklo pod kožu. Jer ja sad, ja dugo imam mobilni telefon, pametni mobilni telefon, ajde, da je to sredina prethodne dekade, znači ja mislim to negde 2005-2006 godina. To su bili Q-Tech, to je bila preteča HTC-a. I jedan od onih ljudi koji zaista među prvima su koristili mail na mobilnom telefonu. I znaš kako nekada odeš na posao i dok dođem do posla, prva stvar kad dođem u kuću je bila da upalim kompjuter, prva stvar, pritisnem dugme pa se onda presločim i da upalim da vidim da li imamo neki novi mail. A ti danas si non stop u tim informacijama. I na semaforu kad vidiš crveno i piše 60 sekundi, ja pogledam vesti, pogledam mail za ti 60 sekundi. To je strašno, realno, ali takve živote živimo. Znači, to mi je fascinantno. A šta me razočaralo? Pa ne znam, mislim, ja nisam euforičan po pitanju bilo čega. Znaš, nisam... Nema nešto novo da se naložiš i kao, kako će ovo bude super i posle bude fail. Ajde kažemo, ali to ne znam koliko je to razočarenje. Ima tome koliko, jedno 6-7 godina, ja sam bio jedan od možda 10 novinara na svetu koji su prvi probali VR, HTC. I bio je kolega, čekao me ispred, da snimim ja taj svoj doživljaj. To sam bio euforičan. Kako je ovo dobro? Zašto sve ovo može da se iskoristi? Ali vidiš, tu je industrija napravila jednu grešku koracima. Bolje da to nisu puštali u prodaju, dok to nije sazrlo u pravoj meri. Međutim, oni su očekivali, znaš, kao i kod telefona, ja ću kupim ovaj VR, pa će mi se svidjeti, pa ću kupiti sledeće godine bolje, pa ću kupiti one tamo bolji, ali svake godine daje po 2-3 hiljade eura, to ne može niko. Plus ti treba mega snažan računar. Eto, to je možda, tu sam failovo, sa Kuzmom i sveta kompjutera sam diskutovao i moram priznati da je on bio u pravu. On nije bio u tom prvom ciklusu, on je probao malo naknadno, ali je rekao kao, nema od ovoga ništa. Ja sam bio ubeđen da će to doneti revoluciju i u gamingu i u svemu. Ne samo u gamingu, u bezbroj stvari možeš da iskoristi. Ajde da kažem da sam, eto, tu pogrešio u proceni. I nije me sramota, priznam, bilo šta i kad pogrešim. Dobro, ali evo sad ima ozbiljno tržište. Pa nije to ozbiljno gaming tržište, kada bi se poredilo sa ostalim gamingom, ali samo za sebe, s tim što sada Facebook želi to tržište i Facebook sada praktično... Facebook prodaje svoje VR setove manje od nabavne cene. Zato što želi da svi budu da proda kontent i da budu na njihovoj platformi. Tako da ono. Ali ja sam relativno skoro našao sajt koji je bio YouTube pre YouTube-a. Koji je imao bolju tehnologiju, bolje sve, bolju pretragu, sve živo, samo se pojavio dok ljudi nisu imali broadband. I ljudi nisu mogli da uploaduju niti da gledaju od kuće videe. Znači, bukvalno 98. 99. se pojavio i živao je 3-4 godine koliko su mogli da izdrže finansiranja. YouTube se pojavio naknadno, ali se pojavio u pravom tehnološkom trenutku. To je to što ste ti i Kuzma pričali. Tako je. Sad imaš tu jednu priču. Imaš drugu priču sa patentima. Philips je živeo godinama od CD patenta. I onda su se, sećaš se one ogromne bitke za DVD standarde, jer su svi gledali primer ovoga, tako da možda i ovde oko VR-a su svi želeli što pre da izbace nešto svoje, da bi izgurali tu priču, da oni budu lideri i da budu prvi. Ali tu je različiti pristupa, znaš. Pitanje je da li treba budeš prvi. Jeste, tu je bilo različiti pristupa. Recimo, da kažemo, najkonkretnije samo u tom bio HTC, koji je naš neprežaljeni proizvođač mobilnih telefona, koga svi dalje volimo, ali njega nema više. Oni su ozbiljno ušli u to. A ima se ove light varijante Samsung što je radio, recimo, pa staviš mobilni telefon. Imam to još uvijek. Imaš. Da, ono, kad staviš mobilni telefon, ono kutiju. Da, ali vidi... Tako je. Google izbacio ono sa kartonski, napraviš sam. Tako je. Ali takve nedovršene tehnologije, nedovršene, kada dođu u kontakt sa nekim ko bi to da proba i ne ostave utisak na njega, ti si izgubio budućeg kupca potencijalnog, jer nisi ostavio na toj prvi put. Daj mu kompletnu. Evo primjer radi ja tu uvijek pričam kroz tržište laptop računara u ovoj zemlji. Ta ASP, average selling price u Srbiji, dobro, je kroz sve godine tržište laptopova u Evropi najniži u Srbiji. Zašto? Zato što su domaći trgovci želeli da prodaju komade, a ne uređaje. Jer ti kad kupiš laptop od 300 eura, ti si kupio đubre koje se vuče od prvog dana. I sad zamisli neki dom gde čovek skrpio 300 eura da donese i sad ćemo da koristimo laptop i ja, i mama, i deca, i svi će doći na red. I svi su nezadovoljni jer to radi loše. I on više nikada neće kupiti laptop. Jer on je od prvog dana stek utisak da tu nije nešto. Da je kupio dobru mašinu, pa taj računar posle 4-5 godina uspori, pa kaže, vidi kako nam je radilo nekaj, kupimo opet nešto malo bolje. Znači, ta prodaja jeftinih stvari, u stvari, upropaštava doživlja i kod potencijalnog kupca. I to je, ali, tu sam ja recimo negde, ajde da kažem, a ne mogu kažem ljut, ko hoće da radi, radit će, ko neće, neće raditi, ali generalno taj edukativni deo kroz predstavljanje novih uređaja je kod mnogi ti kompanija izostao. Da. Pa to sam vidio sam da vi više volite da predstavljate nove uređaje, kvalitetne uređaje i sve ostalo, da se ne bavite sa nekim uređajima koji su to best buy i ostalo. Ima ponekad, ali nije ono kao budžet retko kad radite. Pa Benchmark je nekako i napravljen kao mediji novih tehnologija. I sama reč mu kaže, meriš šta je najbolje. Tako je. Da predstavljamo nove tehnologije, ono što je dobro, ono u što mi verujemo. Jer sve te best buy priče, a ja neću reći da su plaćene, ali to su testiranja uređaja gde ti moraš, pazi, to stvarno, ja ne kažem da su te nagrade poklonjene. Zaista ima uređaje koji nude puno za malo para. Ali generalno ja sam uvijek volao da mogu da stanem iza tog uređaja će zadovoljiti i onoga ko... Ja ne znam ko će ga kupiti, da li onaj koji zaista nema para pa jedva se skrpi za to, ali ne želim da pokvarim doživlje onome ko je očekivao previše. Tako da volimo da predstavljamo te, i to uglavnom i radimo, najbolje uređaje. Ali radimo i ove, pogotovo što tiče telefona, pa ja mislim da tu pokrivamo apsolutno sve segmente i od onih, da kažemo, 20.000 dinara pa do najskupljih. Kako se ekipa menjala? Kako nalaziš ljude koji su naloženi na priču kao i ti? Teško. Tokom ove 23 godine, kako se to menjalo? Pa interesantno je... Koliko vas je bilo, koliko vas ima? Dosta. Trenutno nas ima u stalnom sastavu redakcije na 6, plus vestopisac, plus čovjek za društvene mreže, plus moja ćerka koja tu nešto sređuje neke tekstove. Marko, sin 10, on radi na ovom engleskoj varijanti kanala koju tu kilavo radimo. Eto, 10 nas, ali računa i 6 ozbiljnih plata svakog meseca. A kako se menjala ekipa? Pa prvi put je to nekako bilo spontano. Svi ti ljudi koji su bili okupljeni kod Benchmark foruma, ovaj se javio za ovo, ja bi radio, jel možemo se upoznamo, ajde se nađemo. Tako se nekako menjala ekipa i nekako su ljudi uvek padali s Marsa. Eto, ne mogu sad, ja se setim, bilo je neki koje bi pozivao, jer sam ih upoznao, jer sam vidio da su dobri, a neki ljudi su bukvalno se stvorili sami od sebe. I kažem, imali smo sjajne ekipe novinara, neki od njih su, eto, završili u velikim svetskim kompanijama. Gde su otišli? Gde je otišla ekipa iz Benchmarka? Pa otišao je, recimo, Neđe otišao u AMD, on je tamo već više od 15 godina, Delimir je otišao u Intel, i to prvi čovek Intela u Srbiji bio nekoliko godina. Tako da, eto, stvorili smo neke ljude, neki su se... Imali smo godine gde smo imali realno lošu ekipu, i sadašnje perspektive, da se niko ne uvredi, ali jednostavno, znači da Benchmark išao dalje mora da se, nije sve do moje energije. Ja samo mislim ti ljudi nisu davali dobru energiju u firmi, nego su oteljavali posao, ja nisam imao dovoljno neke lične energije da ih menjam, a na kraju je to sve došlo samo od sebe na svoje mesto. Oni sami otišli i pojavili se oni bolji. I evo danas zaista mislim da imam ekipu nikoga ne bi ni dodavao, nikoga ne menjao. Mm-hmm. U stvari, morat ćemo da dodajemo, jer nas gazi posao, ne možemo, sve teže postižemo. Sve veće ponuda. Jeste. I sve šire i šira priča. Jeste. I da, sigurno ćemo da evo ove godine radimo novi sajt, posle 9 godina, i tu će biti prostora za nove ljude i tako. Znaš, ali nije jednostavno. Svi ti ljudi koji rade u Benchmarku danas imaju na jedan sutra posao bilo gde. Moraju da budu dobro plaćeni. Mm-hmm. I to je u principu nešto što meni danas oduzima. Voleo bih kad mogu neko da radi to mesto mene. Da se ja više ovom novinarskom segmentu posvetim, jer ja to volim da radim. Mm-hmm. Ali jako je teško kada si čas u fakturi, u izvodima, u drugim vrstama papirologije, a treba pišeš tekst ili testiraš ovaj uređaj, a imaš, svi imamo privatne živote. Da. Meni je već mnogo dao, ali je i negde moja porodica znala da trpi zbog toga, zbog tih obaveza. Imao sam situacije, dok nije bila korona, ja sam 82 dana mi je bio rekord u jednoj godini da nisam bio u Srbiji. Mm-hmm. To je 2,5 meseca sam na nekim putovanjima. Da. To je divno, vidi, to je najveća privilegija mog posla, da vidim sva ta mesta koje u životu nisam očekivao da ću posetiti. Kako onda privatno kad... Pa mora da ima, vidi, mora da ima razum. Da hoćeš negde da putuješ, kao, jel ima nešto da... Pa ima, leti je luft, pa mogu, ali evo da ti kažem da recimo skijanje koje toliko volim, svelo se na 7 dana. Znači jednostavno nemam lufta da odem kao nekada. Ja sam nekad znao da odem 3 puta godišnje po 7 dana na skijanje. Ja nemam vremena za to, jer moram da snimim taj video ili ovaj, ili moram da se pojavim onda. Ali dobro, to je sve tako kako jeste. Lepo mi je. Mislim, lep mi je posao. Zaista. Ali sam ga sam stvorio. Ali nije ona varijanta kao ja ne mogu opet da letim kao... Ne. Kad treba nešto, čudo je to. Kad treba nešto privatno. Vidi, evo, ja uvijek dam jedan primer. Budimpešta je grad u kome sam bio verovatno 30 puta u životu. Mm-hmm. Da mi neko kaže, ajde ide sutra za Budimpeštu, ja ću da idem. Ja volim da putujem. Ja jednostavno volim i to je... Svi mi živimo u nekom stresnom životu. Na ovaj ili onaj način. Svaka čast onome ko nema stres. Mm-hmm. To je fenomenalno. Meni ta putovanja dođu kao jedan mali break, malo da se, da kažem, izmestiš iz svakodnevice i da prošetaš nekim drugim gradom, da upoznaš nekoga, da čuješ nekoga, da saznaš nešto novo u vezi posla, naravno, zbog toga si tamo. Da. Ali ceo jedan taj miks i ja obavezno, toliko mogu sebi da izvim. Ako me neko pozove, evo primjer radi, sad idem u Chicago i oni su zamislili to od 21. do 25. Ja sam tražio da mi izvede kartu od 19. Ja 2 dana platim sebi hotel, imam vremena prošetam tim gradom. Da li će mi ikad u životu više odvesti put u Chicago? Možda i neće. Pa što ne iskoristiti priliku pa posetiti brojnu srpsku zajednicu naravno, u Chicagu. Naravno. Tako da, da vidim malo grad i eto, to je ta mogućnost. Putovanje je zaista jedna fenomenalna stvar. To je super fora, odiš ranije, platiš sam hotel, imaš praktično samo trošak hotela, ako ti je sve ostalo pokriveno. Pa dobro, imaš ta 2 dana da jedeš. Da, naravno. Druga stvar, ja sam malo shopping manijak, uvijek imam spisak jedan koji treba da šta kome treba donesem, to sve treba. Možda uđeš u neku prodavnicu sve i sa nekom nepredviđenom kupovinom. Pa ne možda, to je standardna stavka, moja žena to sve isprati šta ima u kom gradu, ja to sve posetim lepo, hodočašće, razumeš. Ali ne, super je, meni je vibe. Ja volim, pogotovo kod tih velikih gradova, volim da osetim vibe, volim da sednem u kafić i da pijem piće, ja gledam ljude okolo. Mm-hmm. I to mi je super. Samo kad me kiša ne uhvati. Da osjetiš on kako žive lokalci. Tako je, to je u stvari poenta. Mislim da me to obogatilo, neću reći u duhovnom smislu, ali obogatilo moj život poprilično. Mm. Da, i žena i ja baš, kad odemo tako negdje više volimo da gledamo šta rade lokalci nego da idemo nekim turističkim defaultima. Pa znaš šta, meni je mnogo žao što nisam živeo negdje u inostranstvu. Ali, jer sve mi to vidimo kao neki turisti iz neke lepe perspektive, pa si uzeo neki hotel, pa si ponuo neke parice sa sobom, pa pojedeš lepo, pa kupiš ovo, kupiš ono. I onda to sve kao neki happening se dogodi. Ali voleo bih da sam, makar i prao sudove u kafiću, dok sam mlađi bio, da sam se budio negde. Razumeš, u nekom gradu, odlazio na neki posao, da sam na taj način doživeo kulture neke i da vidim kako to izgleda. Dobro, to propustio sam šansu dok sam bio mlađi, sad o tome ne razmišljam. Da, pa dobro, imaš sad ove digitalne nomade, ove što žive po par meseci na svakom mjestu. Svaka, to je divno. Pa to je. Moja ćerka studira digitalni marketing. Ja i upravo to pričam. Pa ti, ako reko, budeš imala dovoljno posla, dovoljno klijenata ili radiš za dobru firmu. Laptop i telefon. Ideš, bre, gde hoćeš. Hoćeš 7 dana u Valenciju, mjesec dana u Istanbulu. Mislim, obilaziš svet. I to je fenomenalna stvar. Mislim, evo, poruka za mlade ljude danas, toliko ukoliko žele se bave bilo kojom branšom IT-em, da tako sebi lepo mogu da oblikuju živote, da je to nestvarno. Mi nismo imali tu priliku. Kao pioniri svega ovoga. Ja sebe smatram pionirom. Nije Benchmark prvi sajt. Naravno, ima i pre nas. Ali sam siguran da sam među prvih 5 koje je uzelo prvih 50 eura od nekog banera. Eto, to je jedan od prvih koje nekakve parice monetizovao. Tako je. Pa dobro, nismo imali ni tehnologiju. Znaš, ti sad pričaš o tom kutiku koji sam ja vidio 2004. godine, ali jednostavno ono, bilo je tih nekih kao prototipova i svega toga, ali ova sve prisutnost interneta, to da imaš, ja uvek govorim, ljudi, mi smo kao nezadovoljni, imamo u džepu jači hardverski i softverski uređaj nego što je NASA koristila da ode na mesec. Ili, šta ti ja znam, prvi računar na kome sam ja pravio kompletne novine, 96. je slabiji od mog telefona danas. Tako je. Znaš, te neke stvari su potpuno drugačije i što stvarno možda radiš bilo odakle. Ali, mislim, evo, sad, znaš da sam nedavno razmišljao o tome koliko je tehnologija napredovala, a onda pomislim, prva knjiga kad sam se zapalio za tu radiotehniku i elektroniku bila je to je bio doktor Metzger. Dobar deo te knjige je bio baziran na elektronskim cevima. Pazi, ja sam tu knjigu, znači, mogao da čitam negde 85. recimo. Pričalo se o elektronskim cevima. Znači, u tom momentu dok se ja bio u tom filmu, koristili smo tranzistore koji su ovakvi, razumiješ. A danas jedan čip ima milione tranzistore u sebi. I koliko je to sve zapravo, moje godine bavljenja kibernetikom i elektronikom, to su prva logička kola. Danas setim, CMOS je 4000 serija, TTL 7400. Pa smo imali te neke 555 logičke čipove. Pa znači, kojim je to brzinom napredovalo? To je nestvarno. Da. Totalno, da potpuno se pređe se igrice, znaš, ono, odeš na drugu stranu da je potpuno neka, ono, stvar nevažna, znaš. Ja sam skoro za sebi napravio majicu, ono, sa VHS logotipom, jer mene najviše od tehnologija, ako bih, ono, vezio jednu tehnologiju koja me oblikovala u životu, to je VHS. Ono, sve što si mogao u 20 godina, ono, između 85. i 2005. da pogledaš bio VHS. Tako je. I ako pogledaš šta te formiralo, jedna tehnologija da izabereš, za mene VHS sad je irelevantan. Da. A pogledaj primjer radi, eto tih 90. godine, ja sam imao neki period da sam se ložio da budem radio amater. Pa sam odlazio u radio klub i telegrafijom sam se sporazumevao s nekim. Znači, da bi se sačuvao s nekim Amerikancem, tamo je sam morao da čukam taj CQ bezbroj puta da bi me neko čuo. I onda, ajde, posle malo pomreluju taj voice, ali to su bile, znači, pre 30 godina. A vidi danas komuniciramo videom. Mislim, nestvarno, prosto je to, a nije to toliko puno godine za nama. Znači, prvi paketni radio, ako se ja ne varam, da kažem, koji je bio dostupan da se prave radiostanice, znači, sa nekom vrstom prenosa podataka preko radiosignala je bio krajem 80-ih. Do tad je bio samo voice. Ne, Strašno. Sećaš video poziva iz Povratka u budućnost? Iz filma. Kada onaj priča sa šefom kao u budućnosti, on u budućnosti kao priča sa šefom preko televizora, znaš, kao šef mu je cijela faca ono preko televizora, kao to je bilo kao wow, danas sa Zoomom to imam. Joj, pa ne znam, ja sećam prvog televizora u boji koji je došao u moju kuću, 76. ako se ne varam. Mislim da smo bili jedni prvi koji su imali televizor u boji u kraju, sve su bili crno-beli. Prođe život kroz tehnologiju i kroz njen razvoj. I toga će biti još više. Mislim, vidi, ono što nas čeka za 10 godine danas, verovatno, neverovatno. I eto, i ono malo pre što sam rekao o tim čipovima, to mi je već heavy previše i ne znam, ne želim da budem deo takvog sveta, da budem iskren. U principu, voleo bih da žena me često opominje, pošto ja igram igru neku na telefonu, meni to dođe kao smirivanje nakon posla i pred san, ja odigram izvozan tu 4-5 nekih svojih vožnji, kao uzmi knjigu. Ja stvarno želim, ono, za 10-15 godina, kad bude bilo vreme za neku penziju, da čitam knjige. I da pijem neku kafu ujutru i da gledam ili u neko zeleno ili da se vratim na Dorćol. To ćemo još da vidimo, imamo tu različite dileme. Ali ni Dorćol nije kao što je bio nekada, sve se to promenilo, drugi ljudi. Danas kad odem dole, ne zna me niko, niti ja ikoga znam. Kad bi mogo da se vratiš u stari Dorćol. Da, kad bi mogo u stari Dorćol. Ali dobro je, vidi, mislim, svi mi volimo da kukamo kako se nešto izgradilo. Treba biti realan, znaš, ne može doveka nešto da bude staro. I ako je lepo staro, neka ga takvog. Ali taj Dorćol ima zaista ružnih delova i mnogo straćara, uđarica i svega toga, sa ne baš tako prijatnim mirisima. Jednostavno, znaš, sad, da li je taj urbanistički na pravi način razvijen, to je neka druga priča, znaš. Ali generalno ostaje taj neki žal i pričam često s suprugom, ja kad govorim o Dorćolu, ja govorim kao o nekom svetilištu. Rekao, taj miris Dorćola je meni nestvaran. Nekome je to smrad, ali ja sam odrastao tu i nisam u krugu dvojke, da se ne hvalim, ali sam 100 metara ispod, tako da to je moj krug. Ne, sad razmišljam o mirisu Beograda, ja obožavam ovaj period kad je lipa, ono, dominantno. Tako je, tako je. Kad prođe one majske kijevice i kad dođe, ono, miris lipe, ono, to je najbolji deo. Jeste, jeste. I život ti se izmeni kad promeniš i lokaciju stanovanja. Evo, recimo, taj kraj u kome sam ja sada, nemam nikakvu konekciju s tim krajem. Znaš, da kažem, ovo je moj kraj. To nije moj kraj. A zato ja imam sa ovim. Zato što sam ovde od samog početka. Znaš, ovde bukvalno kako su izgrađene zgrade ovde u stepi, tako sam bio, znaš, ono, među prvima koji su se uselili. Nismo mogli da verujemo, kao, bilo je ta priča, kao, stalno uveče miriše nešto slatko, znaš. I kao, da li je moguće da neko već počne nešto da sprema kolače i ostalo. I onda smo shvatili, dolazi miris iz toko štarka noću kad zalivaju bananice, verovatno. Tako da. Znaš koji mi je najbolji miris kad pomenu toko štarka? Kad je bila ona beogradska pekarska industrija u Južnom bulevaru. A, znamo, ne, ogromno. Miris hleba. Da li postoji nešto bolje od toga, ja ne znam. Jeste lep miris hleba, ali treba da pomiriš toko štark noću kad je lepo veče, ono letnje, da. Verujem. Reci mi, forum i sajt i dalje žive, bez obzira što je sada veliki fokus na video, za video ćemo ostaviti jednu posebnu sekciju. Reci mi, kako je taj deo evoluirao sada u benchmark priči? Znači, da li su društvene mreže pregazile forume, da li forum i dalje živi? Znam da živi, ali samo me interesuje koliko je to iznutra, što bi se reklo, koliko to stvarno funkcioniše, koliko su i koliko se to menjalo za ovih 20 godina? Pa, forum je jedan fenomen koji, eto, opstaje i nakon svih ovih godina i moram priznati, kada se pojavile društvene mreže, bio sam pomalo uplašen šta će biti s forumom, ko će to pratiti. Međutim, ti imaš različite kategorije ljudi, imaš ljude koje društvene mreže ne zanimaju i često u nekom postu, kada nešto objavimo na sajtu ili u videu, Ljudi kažu, ne zanima, kao ja nemam društvene mreže, mene to ne zanima, ali su na forumu. Mm-hmm. Dobra stvar kod foruma jeste što, pogotovo kada su profilisani, da kažemo, eto, oko benchmarka se okuplja ljudi, grupa ljudi koji zanima prvenstveno tehnika, servisi, današnje usluge raznorazne, vezane za IT. I oni tu dobijaju onako, da kažemo, klasifikovane teme gde oni mogu da prate, gde tok diskusije mogu da isprate na pravi način. I ta diskusija je uvek tu. Na društvenim mrežama, vest koja se pojavi ili post na Facebooku, vrlo brzo nestane iz vidokruga i posle 2 dana on je umro. Period poluraspada. Bravo, bravo. Da. Kod foruma to postoji ceo istorijat, eto 20 godina unazad, svake teme, i mislim da je to, da će forumi i nastaviti dalje da žive. Sad imaš na globalnom nivou i danas vrlo interesantne forume, tipa Quora, koja je mega aktuelna. Sad, nekome odgovara, nekome se ne dopada, ali beleži i dalje veliki uspeh. Reddit je kao forum, ono, i dalje. Šta da pričamo o Redditu? Da. I forum će živeti. I tu nema nikakve dileme, ni jedna mreža, barem po meni, ne može da ih ugrozi. A eto, možda najbolji primer, zlatno doba benchmark foruma, koja bi rekao da je bila recimo 2003. četvrta, eto, bilo tad najveće interesovanje za hardware ikada. A prva velika interakcija tog weba 2.0 je bila na forumima, realno, gde ti si napravio forum, ali neki tamo lik iz Niša može da priča nešto meni, a ja to čitam u Beogradu i da nas dvojice komuniciramo, a ti si nam samo dao platformu. Tako je. I jednostavno, dan danas, kad pogledam statistike, te statistike su nekada identične po broju pregleda, čitanja, postova, novih threadova, u odnosu na to zlatno vreme. A ljudi misle forumi umrli. Nije tačno. I dalje ljude zanima, zato što postoji hronologija, postoji red, postoje neka pravila foruma. Nisu uvek svi saglasni sa pravilima foruma, ali neko mora da održava, da kažemo, higijenu. Sad, da li je to uvek, imao sam ja bezbroj puta pritužbe na moderatore foruma. To mi je simpatično sada na društvenim mrežama, kao ima puno hejta i ostalo, kao na društvenim mrežama, ja sam u fazonu, nisi ti video forume. Da, nisi svoje vremeni. Ja ih ne kontrolišem. Koliko su moderatori nekad imali posla, ono, kada krene ludilo. Ja bi svakoga ko traži demokratiju na internetu pustio da ode na praksu, na recimo portale, i da budu oni koji odobravaju ili ne odobravaju komentare. I da zapravo shvate s kim mi imamo posla. Ima različitih ljudi, negativnih, ima sjajnih ljudi. Ja sam fenomenalne ljude upoznao. Ali da budem iskren, upoznao sam ljude koje ne bih želeo sam upoznao. Vrlo, vrlo iskreno govorim, jer vidi, u našem realnom životu, i kada smo deca i kada odrastamo, mi svi pravimo neki svoj mikrosvet oko sebe. Ako se ti družiš sa 3 drugara i super vam je, onaj četvrti želi da vam se nametne, ali nikome se ne dopada, vi ćete naći način da se ne družite s njim, je li tako? Ili da ga similiraš, da bude sličan tebi. Da li će proći, da li neće, to je druga priča. A ti ovdje imaš stvar da ti se ljudi nameću i ti ne možeš da ga ignorišeš tek tako. Tako da, generalno, ja po pitanju društvenih mreža nisam preveliki fan, moram priznati, mada bi to trebalo da bude drugačije kao čovjek koji se bavi tehnologijom, novinarstvom i sve to. Ja prvenstveno svoj posao vidim kroz ono što ili sam napisao kroz sve te godine, ili opet danas što izreknem pred kamerama, od kako je video format krenuo, to je moj posao, da ja iznesem svoj stav. Da li će neko se složi? Pa naravno da ne mora. Neko ima sasvim druga iskustva, neko ima sasvim drugi pogled na sve to, ali je to moj način izražavanja. Da li ja treba da učestvujem u diskusijama dalje? Ja na svoj forum ne idem godinama, jer ja jednostavno nemam vremena. Moj radni dan je poprilično ispunjen i nakon toga treba da daš sebe malo porodici, imaš neku decu sa kojim treba da provedeš vreme. Često, moram da budem potpuno iskren, nisam u dovoljnom fokusu u odnosu na njih, jer te jedu obaveze, jer mora da proveriš ovo i u 11 noću i idem u krevet sa benchmarkom i budem se s benchmarkom 23 godine i to nije lako. S te strane sam jedino ljut, što mislim da sam kao, eto tu možda morao konkretniju razliku da povučem crtu, ali valjda previše pitanja ima za mene kako raditi ovo ili ono i sad ja to pokušavam u sadašnjem poslovanju da objasnim ljudima da ne moram ja sve odluke da donosim, da moraju da uzmu malo odgovornosti, jer nije dobro to kako radim sada. Generalno, eto, opet da se vratim još jedan put, Facebook sam otvorio na nagovor prijatelja, Laleta, ne znaš, Markovića sa televizije. Naravno, pozdrav i za Laleta. Eto, i za Laleta. I to kako? Lale mi je rekao pre, ne znam koliko godina, pa eto, pa ti mora da budeš na Facebooku. Kako nemaš nalog na Facebooku? Rekao, pa meni to ne zanima. Znam, ali kaže, u poslu si, putuješ, onda ljudi vide, ti si, sad si u Londonu, sutra si u Las Vegasu, pa si u Parizu, ljudi vidi da si u poslu. Znaš, ako te nema tu, mislit će da si ko zna gde. Ja sam to shvatio tako. Imam vrlo mali broj prijatelja na Facebooku, kontaktiraju me ljudi, ne znam da se ljute kad ih ne prihvatim za prijatelja, ali ja ih ne poznajem. Ja ne pravim od sebe influencera, ja sam Peca na Facebooku sa prijateljima poput Ćose, Dragana, Pere, Mike, Milice. Ja volim da vidim gde su moji prijatelji, šta moji prijatelji rade. Da li me zanima šta radi neko koga ne poznajem? Ne. Suvišna informacija. I to je ono što sam ti rekao u poslu. Naučio sam da filtriram šta želim. Tako da, eto, svi... Jer vidi sad, kad odeš na event, evo daću ti primer. Sad sam ja otišao na sajam. I trebam da predstavlja se novi telefon. Ja moram da napišem vez za sajt, ja moram da postavim post na Facebooku, ja moram da postavim post na Instagramu, ja moram da postavim story na Instagramu. Če imam da zadovoljim gomilu nekih društvenih mreža da bi se videlo to da je benchmark tamo. I još ako hoću kao, znaš, kao Peca da budem, da pokažem svojim prijateljima na Facebooku gde sam ja, pa to je samo prebavljanje društvenih mreža. Pa jeste, ali sada su algoritmi takvi da ti pored... Nema veze kakav si sadržaj kreirao ako nisi se posvetio distribuciji tog sadržaja. Absolutno. A distribucija je zapravo otišla u milion tih kanala različitih gde sve treba neki sitan tip sadržaja da napraviš i za sve te platforme. Pa gde su onda i klijenti za koje treba to isto da uradiš, milion i jedna stvar. Ali bukvalno je kreiranje sadržaja što je nekad bilo najvažnije, sada postalo samo polovina posla. Pa bojim se da čak i manje. Jer evo, primjera radi, šta god ti napravio, čak evo, sad radimo novi sajt, pa učimo SEO. Učimo kako napraviti naslov. Od nečega vidim, ja sam bežao to clickbaita i zauvijek će tako ostati. Da sam se bavio clickbaitom... Nećete verovati šta je Peca provalio na novom telefonu. Tako, eto, vidi. To su putevi za... To nije put za uspeh, to je put za klikove. Jeste. Znaš, ti danas imaš različite medije, ja gledam sad pričam s nekim vendorima. I on mi kaže, taj medij ima toliko čitanja. Dobro. A si mi pogledao Instagram ili Facebook? Nešto. Oni nemaju engagement. To je 0 lajkova. To je 0 komentara. 1 lajk, 2 komentara. Ne 2 komentara. 1 lajk, 2 lajka. A ovamo priča o nekim milionima poseta. Znači, sve se pretvorilo u klik. Ja ne mogu tako da radim. I strogo vodim računa i uporno pominjem ljudima, nemojte, molim vas, ostavimo takvog traga. Ja verujem u kultura naslov, ali vidi, laki poeni se stvaraju na druge načine i svako ima svoj put. Mi ćemo ovako, pa dokle god. Evo, mislim, pogledaj naše... Ti si od samog početka rekao da ti trčiš maratonsko trku. Pa jeste. Jer naš jedan naslov na YouTube-u nije napisan velikim slojima. Ni jedan jedini. Ja to neću da radim. Zna se kako se piše. Prvo slovo veliko, ostalo idu malo, ali tako? Da. Tako su nas učili. Sve ja tu napravim nešto šokantno. Mislim, mene moja deca gledaju. Ja ne želim da se meni moja deca smeju ili da me zapamte na taj način. Znači, želim da im se dopada i da su ponosni na mene. To mi je ono što mi je jako bitno. da ne napravim nekakvu, bilo kakvu grešku zbog koje bi neko crveneo. Prvo što to nisam ja i stvarno sam ponosan. Prvog dana sam učio novinare koji su pisali vesti za Benchmark. Imamo dva puta, ali da se ne uvrete ovi drugi. Imaš politiku, na koju sam ja odrastao, kao novini, imaš one druge novine koje su na sredini imale gole žene, ali tako? Mi ćemo budemo politika. Koliko god nekome to zvučalo suvoparno, mi ćemo biti ozbiljan medij. Pazite, to je moje razmišljanje pre 20 godina. I ja zauvek želim da to ostane tako. I ne trebaju mi laki poeni, ne trebaju mi klikovi, meni treba engagement. I mi taj engagement dobijamo, nekad je to bilo kroz forum, danas dobijamo kroz te komentare na YouTube-u, jer jasno se vidi koliko ljudi kupuju na osnovu preporuka Benchmarka i to je naša velika odgovornost da nekome kažemo kupi ovo, a ne ono, i ovo je dobar izbor, ova je onako, i jer ja ne želim da nekoga pogrešno savjetujem, da taj neko da pare, a da, ako sam ikad pogrešio, ja se izvinjam u svoj proceni, eto. I šta ne valja da to kažete na jedan pristojan način? Pa mi sve kažemo šta ne valja, ali je problem što ljudi žele da to kažemo grubo. Ljudi nekako vole prejake emocije. Vole da neko... Zadruga, da se potuku dva telefona. Nažalost, ljudi vole to tako da se kaže. I pametan čovjek, dok je bio tekst, sve može da pročita i ono nešto da nasluti između redova, kada nešto ne valja. Ali ja ne želim da dođem u situaciju da se svađam s nekim kom je dao uređena test i da kaže, vidi, ja bre s ovim idiotom neću više da radim, bre, vidi, on nije normalan. Znači, moram, imam ja često, desa situacije, ljude nisu zadovoljni našim stavom, misle da smo bili grubi. A ja se trudim da budem najfiniji što mogu. Ali, znaš, neko očekuje prodaju tog uređaja, a mi jednostavno nismo imali baš savršeno razmišljanje njemu. Nije nam se baš toliko dopao i mislimo da neko drugi ima bolji uređaj od toga. A sa druge strane, publika bi želela još krvaviju priču. Pa ja im, kod nas je neće dobiti. Da, ali ste vi vremenom u stvari oblikovali i publiku. Manje više publika zna šta može da očekuje od vas. Pa jesmo. I Benchmark publika, pričali smo malo pre, stojim u Knez Mihailovi sa sinom, prilazi čovjek 60 i nešto godina. Samo da vas pozdravim, divno je to što radite. I viš to meni, to je jedan poseban slučaj. Ti me znaš i znaju me ljudi za IT-a dugi niz godina, ali ja nigde se nisam pojavljivao. Možda me nisu vizualizovali, ali kada smo počeli video, prošlo jedno godinu i po dana i ja dođem kući i kažem ženi, ej vidi, ljudi me čudno gledaju na ulici. A daj, tripuješ, kao šta te gledaju. Vidi, osjećam poglede na sebi koje ranije nisam osjećao. Znaš, ideš ulicom, mimo ilaziš sa nekim, ja gledam pravo, on gleda pravo. Sad ja vidim kod ovoga da on gleda mene i da prolazi pored mene. Oni su počeli ljudi da se javljaju i onda je to danas jedna fenomenalna stvar, ono na bezbroj mesta se to već dogodilo. I svi su divni ljudi. Znači, nikada nisam imao ko nekoga koji je bio neprijatan. Zaista je bilo... I to prija. Nije to stvar ni ega, niti bilo čega, nego više potvrda da to što radimo, radimo lepo. I da je to pristojno, je to kulturno i da je to jedan novi način. Mislim da smo i kvalitetnom videa stvarno podigli te neke granice na jedan lep nivo. Evo sad imamo šlagvort za video, mada sam hteo da pričam i o mobilnim telefonima, onda ćemo mobilne telefone kasnije. Benchmark na YouTube-u postoji 10 i nešto godina, ali u jednom trenutku ja ne mogu tačno da odredim kada se baš videlo da ste se fokusirali na video i to je poraslo neverovatno za poslednjih nekoliko godina. Kako je tekao taj switch na video, odnosno nije u stvari switch, nego je, vi ste video nadogradili na ceo vaš već postojeći sistem koji ste imali, koji su tu bili prvi neki koraci kada ste to osetili, kada ste se fokusirali baš na produkciju, vidim da konstantno upgradeujete celu priču, a posebno hoću ovaj deo, u stvari onda ćemo od videa da spojimo sa mobilnim telefonima, sa ovim specijalima koje pravite. Dobro. Pa, vrlo čudno. Ja nisam htio da idem na video, na YouTube, jer prosto sam razmišljao ko će mene u ovim godinama da gleda, kome sam ja to zanimljiv. Ti si Peca Benchmark, da nisi Peca YouTuber. Pa nisam, ja, znaš, imam i neke godine i nemam ni te neke mladalačke fore koje momci imaju, stvarno gomila njih je dobro. I kolega tada bivši kao, što mi to ne bi radili? Pa je rekao, niti imamo čime, niti imamo gde, niti kako ćemo, niti imam iskustva o tome. Ajde, probamo. Proti, kažem, to je bio jedan period gde sam ja bio u nekim, pa neću reći, kako bi to opisao, fazu, dosta mi je svega, dosta mi je pisanja, dosta mi je, umorio sam se. I krenulo tako kako je krenulo. Svi su oni sad očekivali, znaš, mi smo Benchmark, sad ćemo mi da poletimo. Rekao, ljudi, ne može tako. Neće to moći. I bilo je deprimirajući. Objaviš video u nekom telefonu, pogleda 200 ljudi, znaš. Pa je bilo komentara, 500 šta ti ovo treba nakon svih ovih godina. Nije dobro. Ti čitaš i znaš da je čovjek u pravu. Okej, nije dobro, ajde nastavit ćemo dalje, pomerat ćemo se koliko možemo. I onda je tu naišao jedan period u kome se postojeća ekipa, kao što sam rekao, bio jedan put svi oni poželi da odu, a ja nisam imao snage da tražim druge. Uglavnom su oni otišli i meni se nekako otvorilo za neke nove ljude. Došao mi je Boža, moj kolega od pre 20 kusur godina, pa je došao Manča, ali ključ svega je u stvari bio kada je došao Neksi. Eto, dečko od 23 godine došao u Beograd iz Negotina, hoće da snima za Benchmark, ona se preokrenuo sve. I kada neko snimi tako lepe kadrove, kako snimi on, onda i ti se potrudiš da ti ne budeš najslabija karika u tom lancu, to je tvoj nastup. Vežbali smo, trudili smo se, bilo sve bolje i bolje. E onda sam poželao da to bude još bolje od toga. Pa smo počeli da investiramo u opremu, poprilično, mislim, vrlo pristojne pare. Počeo sam se zanimam za videopremu. Naravno, u tom prvom ciklusu smo bacili mnogo para na ono, nisam dovoljno bogat da kupujem jeftino. Ja sam mislio da može jeftino, a ne može jeftino. I tu smo bacili dosta para. Naravno, krediti, rizik poslovni. Ali smo onda došli vremenom do toga da, evo, danas imamo filmske kamere, vrlo ozbiljne kamere, vrlo ozbiljan studio. Nije sad studio od 1000 kvadrata, ali je studio vrlo pristojan, sa mogućnošću transformacije za razne vrste sadržaja. Dobre kamere, dobre objektive, dobra svetla, tako da recimo danas kad odemo na bilo koji događaj koji treba da pokrije Benchmark ekipa, mi smo tu zaista, mislim, dominantni, da ne zvuči pretenciozno, ali zna se ko šta radi, kako se to radi. I zadovoljan sam tim segmentom kako smo to ostvarili, koliko smo napredovali, ali je na neki način poslovni rizik. Ali sam se ja zaljubio u to i nisam išao ni na kakve domaće forume da gledam šta ljudi pričaju, šta treba kupiti. Ja sam pokušao od američkih youtubera pronađem ljudi kojima najviše verujem i da pratim šta je novo i naravno u skladu s svojim mogućnostima. I zaista mislim da smo se onako kao produkcijska ekipa jako lepo skockali, sve sad radimo in-house, pokrivamo događaj, imamo i nekih aranžmana da radimo za druge klijente, da snimamo, da im isporučimo video i mislim će toga biti, u principu to je moja želja da se jedan deo firme u budućnosti fokusira na taj deo, da ostanemo mi koji radimo novinarski ovaj deo posla, a da ova nadogradnja buduća bude koncentrisana upravo na videoprodukciju, jer ja zaista smatram da Benchmark u tom smislu ima dovoljno iskustva, barem ovih iskustva vezane za pokrivanje događaja, odnosno za prikazivanje uređaja. Zaista to umemo, snimimo, imamo čime i znamo kako. Pa da, u tome ste već godinama i taj deo je dosta važan. Negde ste super i za to da uzmete opremu i da odete na lokaciju i to dokazujete i u praksi. Pa evo imamo sad, to je za 20 dana ponovo. Hteo sam da to bude, ne mogu da... Kako je to počelo? A to je, kako je to, da. Otkud to? Pa to je bilo, ima tome 3 godine. Je bilo prikazivanje te top liste studijsko? Jeste, jedno. Aha, samo jedno? Jedno, aha, da. Dobro. Jedno, ne, 2 put lažem. Bila je godina pre najbolji telefoni godine. Mm-hmm. On znam kao, a što bi mogo dorim za najbolji telefoni godine? Pa ajde malo sako košulja da bude malo zvaničanije. Dodalo Oskar. Da. I to je bilo prvi put. Dobro. Drugi put je bilo na pola godine i sad je došla to je mislim bilo 2019. Da, pred koronu. Šta bi mogli da uradimo? Ajde da bude nešto neobično, a da ne bude izvikano, znaš. Da li je to gore posljednji sprat CK? Pa ne znam, viđeno, bio sam tu na 10 eventova, bilo puno ljudi. Nije mi to ništa. Havalski toranj, pa šta će se vidjeti iza mene? Vidjet će se staklo i nekakva svetla u daljini, pa nije ni to. Mhm. I ajde pronađemo nekoga kako bi mogli to snimimo na centru arene beogradske. I uspostavimo neke kontakte, dobijemo. Nikad neću zaboraviti, nisam ni znao. Partizan imao trening, taj je Trinkieri, košarkaški klub trenirao. Mm-hmm. Mi smo imali 2 sata da snimimo na centru arene. I bukvalno zadnjih 10 minuta ja sam završavao i košarkaši Partizana su čekali sa loptama i gledali mene kako ja snimam taj video na centru. Da bi počeo trening, ja sam mi se izvinjavao svima. Nisam ni znao da oni dolaze posle nas. I to je bilo onako wow, znaš, kao na centru arene, pogotovo što imali dobru foru, kaj upali svetlo, jedanput da se, pošto sve krenulo u mraku. Mm-hmm. I kao ajde. I bilo jako lepo. I onda je došla korona. I sad... Sve je bilo stay at home, svi su od kuće radili, jedino smo mi svaki dan išli na posao, jer sam rekao, vidi nas 4 ima. Ako ne idemo nigde i krećemo se na relaciji kuća-posao, nema drugog života, jel da, sve je zatvoreno, mi se nećemo razboleti. Ajde da mi radimo. Mm-hmm. I mi smo radili i kao... Šta sad uradimo? Kako da uradimo? Evo ide 6 meseci, šta da uradimo neobično? I mi malo tu razgovarali i pada nam pamet Đerdap. Kao ajmo Đerdap, iznajmili kuću na 4-5 dana i otišli gore na Vidikovac, dobili dozvolu, a slikamo gore i to je bilo fenomenalno. Pazi, preko puta Dunava je Rumunija i onaj spektakl od pogleda i to je bilo, da kažemo, uvertira. Pod brojem 1 napravimo nešto neobično. Pod brojem 2 da se malo izmaknemo iz te redakcije u kojoj smo svaki dan. Pod brojem 3 da napravimo neku vrstu team buildinga, se malo družimo. Ja tu uzmem, pravim neki kotlić, pa pravim neki roštilj, pa se smejemo, pa pustimo muziku i bilo je strava. I to je prošlo super. I okej, imaš arenu, imaš to. E onda je došla zima, gde ćemo na zimu? Nije lako pronaći odgovarajući smeštaj. Padne mi na pamet, ajmo u pećinu. Pa smo išli u pećinu sa sve slepim miševima, Rajkova pećina. Kontaktiraš turističku organizaciju, Majdan PK, oni kažu može, sve nije problem. Na neki način propagiramo i taj deo Srbije, znaš. Jako je čudno, mi jako slabo poznajemo svoju zemlju. Neverovatno. Ja mislim da nema zemlje čiji stanovnici manje poznaju svoju zemlju od Srbije. Ne bih tu baš išao toliko, sigurno postoji, ali ajde samo da se onako orijentišemo na nas, ne bi se poredio sad sa drugima, mislim da ima i drugi koji su gori od nas, ali stvarno je nevjerovatno koliko ne poznajemo, koliko ima lepih stvari. Ja gledam ljude oko sebe. Strašno. Znaš, ljudi znaju do... A da ne govorimo da zabodeš šestar i da napraviš samo 100 km kruga oko Beograda, koliko ima fascinantnih lokacija. A da ne govorimo celu Srbiju. I ljudi, mislim, ti pogledaš ljude, ja znam gomilu ljudi koji svaki odmor provode na Zlatiboru ili na Divčibarama i dalje nisu makli. Pa promeni malo. Ili idu svake godine na more u isto mesto. Slažem se. Daj, promeni malo, znaš. I meni je bilo to super, malo predstavimo lepote Srbije. Je sad, prošle godine bilo, pala im pamet ta fenomenalna ideja tog ostrva Gospa Škrpila dole u Crnoj Gori. Kako to dobro izgledalo, kad je to puklo preko celog ekrana. Taj je video, ali pazi, tu smo već malo, hoću da objasnim koliko čovjek napreduje kroz to vreme. Idemo dole, valjala bi neka muzika, znaš, u Crnu Goru idemo. Pa još Nesvića Rujna Zora se nametnula Jer, mada vidi, crnogorska himna, ovaj Svjetla majska zoro je jako dobra za kao prateća muzika, ali to je himna Crne Gore, ne možeš ti da, znaš, da tek tako koristiš. Mm-hmm. I onda je Nexi opet prijatelj sa Biljom Krstić, Bilja Krstić ti otpeva vokale za taj uvod. Mm-hmm. Mislim, fenomenalno. I još smo našli Guslara, mi, znači Guslar je zbog nas došao u studio, odsvirao tu muziku. I sad mi smo dole, snimili smo taj video, bilo je pakleno i bio je vetar i bilo je ludilo. Mnogo sam se umorio. Mm-hmm. I sad treba se montira. I ceo dan pričamo koja muzika treba da bude u momentu predstavljanja telefona u određenoj klasi. I vozimo se, idemo u Kotor na neku večeru i na radiju Gdje se kupaš. To je ta pesma. Husi, to je ta muzika. Husi. Kako da dođemo u kontakt sa Husi? Ma vidi, u roku od sat vremena smo našli kontakt. Pa dogovorili se s čovekom. Svi oni ljudi stvarno pokušavaju da za autorska prava uzmu neki dinar, naravno. Međutim, shvatili su o čemu se radi, stvarno su nam izašli u susret. Nije nas koštalo. I mi dobijemo super muziku za to. I to mi je onako možda i najdraži video tog tipa. Zašto je, sve smo fenomenalno odradili. I onda smo tu na zimu otišli na taj Kapru, na glečar. Mi je bilo interesantno, snijamo to na -10 gore, na 3000 metara. To sam skapirao, da to sad na kraju, sad idete tamo da ja volim da vodem, da, to je bilo ja idem na skijanje i sad hoću da spojim to. To je bila moja želja. Ovo je Peca sad vodio ekipu sa sobom na skijanje. Ali nisam siguran sam napravio dobar. Vidiš, svi ti videi izazivaju određenu emociju kod ljudi. Dobro. Nekome taj Kaprun može da zvuči. Pa, ja bi tako pomislio možda pre 10 godina dok nisam počeo skijom. Vi ga ovaj sad ide skija. Znaš, on sad gore telefone proglašava najbolje. Ljudi misle da je to sad preterivanje. Mm-hmm. Nije preterivanje. Iz kog razloga nije preterivanje? Ja sam vrlo ponosan što sam odveo 5 članova ekipe koji nikad u životu nisu bili, niti bi ikad otišli na glečar na 3000 metara. Oni su oduševljeni bili što su to videli. Nama je to team building. Kapiram. Oni su fascinirani tim pogledom. A to je nama samo još jedna epizoda. Možda, znaš, ti kad gledaš seriju, imaš epizode 2-3 koje su fenomenalne, pa dođe jedna možda malo mrtvija. Sad opet imam problematiku loših telefona u ovoj godini, ali i sad vraćamo se u Srbiju, eto to moram da kažem. A to možda bude i tvoja lična misija, da jednostavno odabereš lokacije po Srbiji koje bi ti želeo da promovišeš, gde ljudi ne idu dovoljno. Pa vidi, ima jednog i drugog. Uvek, ja jako vodim računa, pogotovo kad sam ovako oformio ekipu ljudi koji su dobri i mislim da su dobri ljudi, što meni je jako bitno. Ja uživam na svom poslu i mnogo vodim računa o ljubavi u firmi. Mm-hmm. I kod nas nema, ne da nema ružne reči, kod nas nema ničega. Samo šala, smeh, i rad. Znači, ne dozvoljavam da iko to pomeri. I onda mi je to neki način da ja te ljude nagradim time što će benchmark ih odvesti. Vidi, mi kad idemo na sajmove, se ne lažemo, drugi novinari spavaju u Airbnb krevet u sobi. Mi spavamo u hotelu. Mi ne jedemo paštetu, mi jedemo u restoranu. To je moje... ja hoću tim ljudima da omogućim da su u mojoj firmi dobro osjećaju i da vole tu redakciju i da vole da dolaze na posao i da vole bližnjeg svog, ono koji sedi pored njega i koliko je moguće mene da vola. Ja se trudim da im budem dobar, nadam se da jesam, ali sve su to neki pokušaj da ljudi, ja putujem dosta, znaš, oni ostanu ovde, već dobar deo ekipe, pa 2 puta godišnje firma mora da zaradi da se oni lepo osjećaju. Mislim da je to razmišljenje pravilno i da ja sam nagrađen kada oni odu na neku super destinaciju. Sad će bude Srbija, sledeće godine ne znam. Možda u decembru odem, mislim nekome će izgledati to suludo, ali možda ću u decembru da idem u Dubai sa svojom ekipom da predstavljam najbolje telefone. Da. Ili ću da idem u polarni krug ako bude imao para, gore u Laponiju, kod Deda Mraza da tamo... Ne znam, znaš. Sa aurorom iznad glave. Tako je. Želim da od ove firme napravim ugodno mesto za ljude koji rade, jer ja sa njima delim dobar deo dana. Koliko puta se sa porodicom vidim uveče od 6-7 dok ne odemo da spavamo, ali tako s njima provedemo 8 sati dnevno. I moram da budem na istim talasnim dužinama i mnogo vodim računa tokom dana, znaš, da sa svakim progovorim po neku reč, da vidim da li je sve u redu, da li je problema, nema problema generalno. I neko sam ponosan zbog toga, stvarno. Stvarno mi to neko veliko zadovoljstvo pruža da su ljudi koji rade stvarno dobro osjećaju. Divno, divno. Šta se desi ako zafali kabel na glečeru? Kako taj deo rešite? Znači, taj deo mi je fascinantan da ste ono, nije meni toliko okej, kao rešili ste da idete na neko ekskluzivno mesto, ali šta se desi? Koliko tu ono, faka u stomaku? Postoji spisak, ne, postoji spisak stvarno, da. Postoji spisak šta se nosi i tu ne sme domane, ali evo recimo prošle godine na Ostrovu Gospoške smo imali problem sa vetrom. Dobre audio. Zaboravili smo Sunđerići da prenesemo. I to je takva bura duvala da je to bilo nemoguće. Znači ja sam video pokušavao da uradim, ja sam počinjao 10 puta, pa sam jedan put došao, bukvalno sam 3 minute, 4 ispričao i digao sam ruke, ja više ovo ne mogu, otišao sam iz onog svetionika u hlad, jer me spičalo 30 stepeni, a vetar duva, ja nisam znao šta ću od sebe. I bio nam je drugar, youtuber iz Hrvatske, Mislav, pazi, on je ponoto, klimam ja. Rekao, čoveč, ali dobro vidi, tad smo neku improvizaciju, imaš neke krpe, vežeš oko mikrofona, ne bi bilo to, naravno, ali bi našli se nekako. Dobro si to pitao. Tako smo mi na Koponiku u sred, ono, pripreme konferencije, ja kao, ovo bi bilo dobro vezati onom kao kudeljnim konopcem i Cerić, kaže, imam ja u kolima. Divno. Ko, gde to imaš u kolima? Vodoinstalater. Rekao, baš nisam mogu da veram, tako Cera ima sve u kolima. Stvarno, nisam znao za to. Tako da, Cera je super. Ti prikazi su prikazi telefona. Dobro. Kada širite benchmark na telefone i kada telefoni, kako je funkcionisala ta neka kriva dominacija telefona? Mnogi su se mediji kroz sve ove godine fokusiranjem na samo jednu kategoriju uređaja opekli. Ima tome, sigurno, prvo, moje interesovanje za hardverom, koji je okosnica benchmarka i oko koga je benchmark nastao, je prošlo, ima, boga mi, 15 godina čitavih, kada sam doveo druge novinare se time bave. Međutim, ono što, ne samo dobar medij, dobru firmu koja razmišlja o svojoj budućnosti mora da karakteriše, jeste da gleda i koliko god može iza brda. Bolje se vidi kad se popneš na brdo nego ispod njega, ali nekada moraš da zaista pretpostaviš šta će se desiti. Ja sam shvatio da jednog dana će doći kraj interesovanju za hardver, jer je to interesovanje bilo neverovatno. I kada se pojavile prve vesti, prva predviđenja da će PC u klasičnoj formi, kakvo je postojao, biti prošlost jednog dana, mene je to preplašilo. A šta ću ja to da radim ako nema PC-a? Pa benchmark je PC. Međutim, shvatio sam da postoji druge kategorije uređaja. Ono što je bio problem, da smo mi u Americi, Nemačkoj, Engleskoj, pa da imaš direktnije kontakte sa više firmi, to je bilo verovatno lakše. Međutim, ovde dobiti određene kategorije uređaja je bilo prosto nemoguće. Zaista nemoguće i... Na što misliš? Pa prvenstveno mislim na televizor. To je bilo... Dan danas bijem bitku s time, znači, evo za sve ove godine mi smo jedan Sony televizor na testu imali, jer je nemoguće dobiti ga. Zašto je to tako, ja nemam odgovor. Pokušavam sa svima njima da pričam o tome, ali shvatio sam da moramo da se širimo na druge segmente. Sreća da sam se ja bio negde zapalio za mobilne telefone kada je prešlo interesovanje za hardver. I ti rani početci tog XDA developer foruma gde sam skidao romove za telefon na dnevnom nivou. Tad si imao više takozvanih, ajde da kažemo što bili developeri, ajde da kažemo što bili kreatori romova, developeri koji su pravili software za svaki poseban telefon i za svaki telefon imaš po njih 10-15. I ti hoće da probaš svaki rom. Instaliram ovaj, ne radi Bluetooth na njemu. Aj drugi da probam. Ovaj update od jučerašnje varijante. I to je krenulo ta moja neka ljubav prema telefonima, ali ih ja nisam pisao za benchmark. Napravio sam dosta grešaka, to moram da priznam. U početku vođenja firme sam želeo da sve ja radim. Onda mi je Voja Gašić iz PC Pressa rekao, Peco, ne ide to tako. Uništit ćeš sam sebe. Moraš da daš ljudima slobodu i mora da im daš poverenje u radu. Ne možeš ti sve da postigneš. Ja sam rekao, vi stvarno je čovjek u pravu. Em je u pravu, em je iskusniji od mene, lepo me savjetuje. Iz prakse je savjet. S nekima sam pogodio, neki ljudi su zaista opravdali očekivanja, pojedini ljudi nisu. A ja sam im pružio priliku. I onda u tom, svim tim raspodelama, ovaj otišao iz firme, onaj došao iz firme, u jednom momentu nekako sam se ja prihvatio. Čekaj bre, mora neko da uradi. Ne vidim nikoga ko će to bolje od mene uraditi. Jer ja prvo mislim da sam, pod brem, jedan pismeniji od svih njih. Ja mislim da mogu mnogo lepo da pišem. Pogotovo kad sam nadahnut. U odnosu na sve iz moje ekipe mogu bolje članak da napišem, to siguran. Ja sam rekao, ajde, ja ću time se baviti. I onda je došao video i jedina osoba koja je to mogla u tom momentu da preuzme, sam bio ja. I malo po malo, početak je bio očajan. Sad kad pogledam video iz 2017. sramota me sebe. Pa nisi siguran. Prvo nisi siguran u svoj nastup, nisi siguran, ne izgleda ti ništa lepo oko tebe, kadar ti nije lep. Sve to nešto bilo bez veze, ali smo učili, trudili se. Eto, u 40 kusur godina sam učio kako da budem bolje nego što sam bio juče. I mislim da sam i danas svakim novim videom bolji nego prošli put. I drago mi je što ostali ljudi oko mene čini mi se su sve bolji. I da smo kao ekipa sve bolji, kao mediji, kvalitetni. I to se odražava na poslovanje. Vidi, godinama sam imao utisak da ja treba da jurim neke vendore da bi oni radili sa mnom. I tako je bilo. I to je bilo vreme i neke nervoze i nekih razočaranja, naiđeš na ljude koji ne razumeju zašto to treba da se radi. Danas se obrnule malo ulogije i zaista sad zovu nas. Jer su shvatili da u moru raznoraznih sadržaja postoji jedan benchmark koji se prema svakom uređaju ophodi sa poštovanjem i da ima lepu reč i da to radi na jedan profesionalan način, da je to lepo prikazano, je to ugodno za oko gledaoca i zadovoljan sam statusom benchmarka u IT društvu danas. Eto, to je onako, da kažem, jedna sublimacija svega. Tamo smo gde treba da budemo. Da smo savršeni, nismo i ja verujem da ćemo za godinu dana biti bolji nego danas. Pa sigurno. Znaš, jer godine iskustva su tu. Mnogi kontakti. Pre 23 godine ja nijednu osobu nisam znao u svetu IT-a. Jednu jedinu. Danas nema osoba u IT-u koji ne zna ko je Peca. Pa nije tako baš, ali... Skoro. Da, mogu da zakucam na vrata određenih direktora najvećih domaćih firmi i da mislim da ću mi se obradovati. Eto, to je nešto. Ne moram da kažem, nisam baš sa svima ni sladak, ni divan, ni bajan. Nisam ni ja uvek jednostavno za saradnju, moram da priznam. Ali mislim da mogu da na neka vrata da zakucam ukoliko je to potrebno i da će se otvoriti. A to je valjda, ne znam ko je to rekao, valjda onaj iz Nike-a, ovaj Phil Knight, budi toliko dobro da ne mogu da ti ignoriš. Pa ja mislim da je tako, jer vidi, kada pogledaš sve medije i ko šta prikazuje, ja sam nešto krajem prošle godine, mi su prikazali prošle godine... oko 60 uređaja različiti proizvođača. Wow. Što je fascinantna cifra. Više od jednog uređaja nedeljno. Razumeš. Znači, ali različitih proizvođača, znači imaš ti Samsung 10 telefona ili televizora, Xiaomi 15, Motorola 10, znaš, Huawei i telefoni, sati, monitori, ali mi smo 60 različitih proizvođača. Aha, različitih proizvođača. Imali, a videa bude, pa računaj negde, preko 250 godišnje. Čoveč. Znaš, i sad smo malo nešto ova godina, nisam zadovoljan ove godine, smo malo... Nestašice svega ove godine, pa i to sam to pričao sa tobom, da kao jedan segment, kao ove godine nešto kao na leru, ono nekom čudnom. Sve živo je stalo, automobili se čekaju, uređaji se čekaju, fotoaparate ne možeš da naručiš bez čekanja, gomila stvari koje na sajtu ima, ali dobro, to je već trend domaćih proizvođača, da moraš sve proveriš da li mi je na stanju i ostalo. Nažalost, malo smo tržište. I ja pokušat ću dovedem par gostiju. Ne bih želeo nikoga da dovedem u neprijatnu situaciju. Da neko odgovara na pitanje na koje nema odgovor. Ali situacija sa ovim tržištem je mnogo komplikovana. Znaš, kako ćeš ti da uvezeš kameru od 5.000 ili 10.000 eura ukoliko za nju će se možda odlučiti njih dvoje? Držati je na lageru je nemoguće. Ili, primjera radi, svi misle... Ja ne želim da branim i Taylora i stvarno mislim da su prevelike marže u Srbiji. Bez ikakve dileme. Morala bi da idu dole. Ali je posao takav da ukoliko želiš da opstaneš, ti moraš da radiš po tim maržama. Ja sam svedok domaćeg tržišta i propadanja gomile firmi koje su postojale te 99, 2000, 2002, 3, 5. Danas ih nema. Ne da ih danas nema, nema ih već 15 godina. Koliko su se igrače promenili, svega par firmi je ostalo danas. Ko je hteo da radi na minimalnu maržu, taj više ne postoji. Mislim, evo, ljudi godinama su kukali. Ja nemam nikakav, da odmah kažem, recimo, ljudi su dosta kukali na Gigatron, zašto je skup. Ja sa njima nemam već godinama nikakav poslovni kontakt, ali oni ljudi opstali. A najskuplji. Jer su znali koliko košta, koliki su im troškovi. Koliko su troškovi života na ovom tržištu. Koliko košta svaka ta radnja, koliko košta magacin, koliko košta ljudi u magacinu, koliko košta povraćaj robe, koliko košta stari lager. Zamisli, uzeo si 1000 laptopova, primjer radi, koji stoje. I platio si ih 300 eura, a drugi proizvođač to isto nudi za 250. Znači, nije sve u zaradi, imaš ti gomilu proizvoda da gubiš. Znači, imaš ti bezbroj nekih akcija sa nenormalnim cenama. To je gubitak. E to ljudi ne poznaju, nisam ni ja neki stručnjak, ali dosta dobro razumem, pošto sam u sve te firme godinama na ovaj ili onaj način, ali evo daću ti primjer. Mi od domaćih firmi sa jednom domaćom firmom radimo, to je sramota domaćeg IT-a. Sa jednom jedinom domaćom firmom. Sva saradnja ide direktno sa proizvođačima. Znači domaći vendori, jednostavno domaći i distributeri i retaileri nisu zainteresovani za saradnju sa medijima. Oni će da plate influencere, oni će da plate društvene mreže, oni će da plate klikove, oni će da plate sve to, ali generalno mi za njih ne postojimo. Iako sam ja sa njima svima blizak, ali ja ne želim nikoga više da molim. Mislim, Benchmark je došao od toga da nema potrebe nikoga da moli, uvek se lepo pozdravimo, ali o poslu više ne razgovaramo. Pošto si stalno u tome, reci mi ove nestašice, ti to možda imaš malo više insajderskih informacija od mene, da li se vidi kraj tome, da li je to sveopšti trend, da li je prosto potražnja za čipovima toliko velika da ne može da se podmiri? Pa, ja bih prvo slažem sa ova poslednja tvoja konstatacija. Elektronika je svuda. I jednostavno ti nemaš puno proizvođača na ovom svetu koji mogu da prave vrhunske, da kažemo, visokotehnološke proizvode. Primjera radi, čak i što se tiče, verovatno tu publiku najviše zanima, to je proizvodnja procesora za mobilne telefone ili za računare. Za automobile, automobili se čekaju godinu dana sad. Tako je. Što se tiče proizvodnje, ti imaš tu Taiwan Semiconductors, to je, da kažemo, firma koja je ovladala, koja ima najbolju tehnologiju. I jedan Qualcomm, koji je, da kažemo, lider proizvodnje. Lider, oni nisu proizvođač. Jesu, ali nemaju sobstvene pogone, nego oni proizvode kod TSMC-a, kod Taiwan Semiconductorsa, oni ne mogu dobiju slot za proizvodnju, jer je to non stop zauzeto ranijim narudžbinama, primjer radi Intel, AMD, Nvidia, svi oni prave kod njih. Znači, nema kapaciteta da prime Qualcomm, onda Qualcomm ide kod Samsunga. Samsung isto ima naprednu tehnologiju, koja je za nijansu slabija od Tajvanaca. Mm-hmm. Dobiješ rezultat tako da je chipset isti, jer Qualcomm praktično pravi dizajn, nacrt chipseta, isti chipset koji se pravi u Taiwan Semiconductorsu, radi na višim taktovima, manje se greja nego ukoliko se ga proizveo u Samsungu. I eto, to je ta neka igranka, ali mislim da je najveći problem to što je potrebno mnogo čipova na ovom svetu za sve veći broj pametnih uređaja. Jel ima veze mining sa tim ili nema? Pa pazi, mining je izazvao potražnju, to jest uzeo sve te slotove koji su imali AMD i Nvidia u proizvodnju čipova, oni imaju toliko koliko imaju. Mm-hmm. I oni su vratno izboksovali i više nego što su imali pre, ali to bilo nedovoljno, onda su gameri recimo stradali, otišli su cene grafičkih karti. Zato i još jedan od padova PC-a, jer ljudi su umorni. Znaš, ti si pre nekoliko godina kupovao super gaming PC za 1.000 eura. Kao što si pričao za laptop, znači imao si gaming PC koji je trajao. Tako je. Danas, znaš, ti kupiš, ti si morao za vrhunsku grafičku kartu da daš preko 1.000 eura, 1.500, za ove najbolje. To je nenormalno, jer su mineri kupovali sve. Evo da ti dam primjer kako su oni pokušali da zaštite standardne korisnike i gejmere. Time što, primjer, radi Nvidia ili Intel ili AMD omoguće grafičke karte domaćim proizvođačima računara, ali da ih ne prodaju pojedinačno, jer to pokupe mineri, nego da ih prodaju u sklopu konfiguracija, znači da naprave mašine. Mineri su kupovali sve sklopljene mašine i vadili samo grafičke karte, i bukvalno su rasprodavali ostatak kućište memorije. Ali bukvalno prodavali ispod cene. Da. Jer im se isplatilo i to. Tolika je bila potražnja. E sad, dok li će ovo trajati? Pa vidi, evo sad imaš je ovo sa Ukrajinom i problem sa neonom koji je neophodan u proizvodnji poluprovodnika. Šta će biti, ja to ne znam. Zaista ne znam, ali mislim da će ovo biti... Geopolitički što stalno kalkulišu relacije na nivou Kina-Tajvan. To da ne pominjem. Shipment globalni. To su već stvari, mislim, evo, jedan kontejner koji je, znači cena kontejnera transporta iz Kine ka Evropi je bila $2.500 pre korone, sad je 10-12 hiljada dolara. Znači 5 puta ti je skuplji transport. Pogotovo za kabaste uređaje, zato su tu recimo televizori mnogo stradali. Razumeš, ti možeš da šipuješ procesore, telefone, možeš avionom. Ima financijske logike. Male su kutije, nije gabaritno, ti možda da ti neko od ovih transportera, DHL, UPS, ne znam ko već sve radi, ti pošliš veliku količinu sitnih uređaja, a kada uprosečiš cenu, ne ispadne tako strašno. Ali televizorčina jedna, znači u televizoru 65 inča ti možeš, to je ekvivalent, verovatno, 500 telefona koji možda... Razumeš? Da. Gledaj koliko se to odražava na cenu. Opet gledam i ljude po komentarima, naravno nezadovoljni, ali mislim da će cene ići još. Ono što je trenutno dobro, nije dobro. Ja ne znam, ova cela ta situacija, Ukrajina, Rusija, ima li kraja tome? Svi se nadamo. Ti imaš sada jednu situaciju da ti imaš gomilu uređaja iz prošle godine, da je tržište i dalje preplavljeno, iako bi po svakoj logici stvari trebalo očekivati da su ti lageri ispražnjeni i da dolaze ovogodišnji modeli, jel tako? Međutim, ti si izgubio, ja sad ne znam kako izgleda prodaja u tim zemljama, verovatno je drastično, ali to je tržište zajedno, oko 200 miliona ljudi. I ti sada... Jer to je tržište od 200 miliona ljudi. Ja razmišljam nešto. Grčka. Znači, kreneš od ozgo na gore. Grčka, Bugarska, Rumunija, zemlje ex-Jugoslavije, Mađarska, Poljska, Češka, Letonija, Litvanija, Estonija, sve do Nordika. Mi svi zajedno nemamo 200 miliona ljudi. koliko ova dva tržišta. I sad ti imaš iz situacije u kojem je bio globalni shortage i nestašica svuda, ti sad imaš situaciju da postoje ogromne količine neprodate robe koje mora se proda. I to sve treba se preslika da kupi. I to sad sve mora da kupi Evropa. I zato mi imamo, recimo, sad ima dovoljno robe. Pre godinu dana nisi mogao laptop da dobiješ, čekao si mesecima na njega. Danas ih ima na lageru. Tako da, što tiče potrošačke elektronike, nije više, po meni, iz moje perspektive gledano, nije više shortage, više koliko je od domaćih uvoznika neko spreman da kupi robu koja već nije unapred prodata. Znači, koliko su spremni da čekaju da ta roba bude na lageru. Kapiram. I reci mi, od svih tih novih tehnologija koje ti vidiš na sajmovima, ja sam pripremio neke, ali ako sam neke zaboravio, interesuje me tvoje neke procene, šta će doneti, koliko je važno i ostalo. Krenemo od 5G-a kao izvora nekih zavera ovde i ostalo. Pa nije samo kod nas, kada je počela korona, su u Engleskoj rušili razne stanice. Da. A ne znam, mislim, vidi. Imao sam jedan komentar nedavno, neko me je video u videu, smeo sam se, ali je ostavio komentar na nekom starom videu, valjda je gledao video od pre 4-5 godina, ja sam čovek kao i svi drugi starim, je li tako, ne mogu da ostanem isti. I komentar je bio, vidi kako je propao, koristi mnogo mobilne telefone, To je sve od 5G. Sve, pa, nema 5G kod nas, ali mi je, pa ne šta, vidi ovako. Da neko napravi nešto, svesno, što će da nas sve pobije, meni je to nevjerovatno. Jer od toga neće moći niko od nas da se sakrije, ili tako? Pogotovo zbog gušćeg rasporeda 5G baznih stanica, znači tamo gde imaš krug koji pravi 10 4G stanica, sada će biti vjerojatno 40 5G stanica, jer mora da bude sve gušće, prosto zbog frekvencije na koje rade. Pa ja ne znam, teško mi je da dam neko svoje, nemam čime da merim, niti sam došao u kontakt sa tom tehnologijom direktno, probao sam, lupam, na letovanju u Barceloni, vidim 5G signal i vidim koliko to lepo radi brzo, ali ja ne vjerujem u to, da će se to nešto odraziti na naše zdravlje, jer i taj neko koji je osmislio 5G ima valjda svoju decu, tako, i valjda mu je njegov život mio. Tako da je to meni, eto, jedna od gluposti, ali ajde. Reci mi, videli smo jako mnogo ove neke potrošačke elektronike za kuću, pametni uređaji, senzori, sada vidim, doduše to je sad malo problem, zato što možeš da komuniciraš sa njim uglavnom na engleskom jeziku, na srpskom ne možeš, bar ne znam u stvari da li je Google Assistant još uvijek došao do srpskog, ali Google Assistant, Alexa, Siri i ostate neki uređaj gde imaš jedan neki zvučnik, mikrofon u sred kuće gde ti tu, ali to je glavna stvar da naručuješ tako glasom i sve ostalo, da komuniciraš, da ti pušta muziku. Kad će to doći kod nas i dokle ta tehnologija napredovala? Pa meni je jako žao što, eto to je možda bi više informacija kada će doći kod nas, mogao da ti dam da se domaće developerske firme, a imamo neke razvojne centre, raznorazne u ovoj zemlji, su oni zainteresovani da malo razgovaraju s nama i da malo poštuju novinare. Nažalost, to nije slučaj takav, veruj mi, i meni je jako žao, ali sam izgubio želju da ih vučem za rukav, ne mogu više. Bilo bi jako interesantno da nam prenesu neka iskustva po pitanju razvoja softverskih alata na tom planu. Meni iskreno, malo bez veze, imam te uređaje za prepoznavanje, ali malo mi je smešno, hej Alexa, da ja na engleskom pričam u sopstvenoj kući, me gleda baka, ću vidi ga, i ovako imam nekih tih novih tehnologija u kući, ali pa sve što može da obogati život, oplemeni na pravi način, a da nije onako preterano. Ima stvari koje su preterane, da se ne lažemo, ali primjer radi mogućnost zaista tih pametnih domova da ti određene stvari uradiš po automatizmu, u stvari da se one dogode po automatizmu, to je da ti kažeš, aha, do 5 sati sam na poslu, kuća je prazna, ne mora se greje, ajde neka se uključi u 5 sati bojler, neka se određene stvari počnu, neka mi rashladi klima kuću, ali ne tako što će ceo dan da radi klima, nego što ću ja preko telefona, prije nego što krenem s posla da uključim. Ima mi smisla. Imali smo jedan prilog prošle godine, napravila je jedna kompanija neki događaj, pa su nas pozvali da mi kao predstavimo mogućnosti pametne kuće. Pa bilo različite komentare, neki su oduševljeni, a neki negiraju. Ja sam oduševljen sa ovim pametnim usisivačima. Vidi, fenomenalna stvar. Zaista, sad ja ne znam, ja ga nemam kod kuće, imamo psa, pa ne znam kako bi pas se ponašao kada bi počeo da radi. Pa mi smo baš probali od prijatelja u trenutku kad smo imali psa, tako da se oduševila, igrala se sa njim. Jeste, ja? Sve vreme ga je pratila ono po kući da vidi šta će taj da uradi. Znaš, ono, a bilo onako... Vidite, mislim da se nalazimo... Baš za psa je dobro, zato što stalno čisti za njim. To je divno, vidite. Ili ovi prečišćevače vazduha. Da, oni su sjajni. To još nisam nabavio, trebalo. Ja imam i u kancelariji, imam i kod kuće. Sad, koliko je to zaista obavlja, vidio sam kakav mi je filtr kad sam skinuo. Nije prijatno, to bi ja udahnuo umesto njega, ali tako? Jeste. To mu logiku. U principu, mi smo na prekretnici gde predajemo naš život tehnologiji i da li joj... Ne možemo mi otići sad u planinu i živeti zdravo ako smo... Negde je tehnologija dobra, a negde se suviše meša u naš život. To je... Nemam pravu reč kojom bi ti to izrekao. Ne znam gde je granica. Pa u nama, a baš je granica u poznavanju te tehnologije, mislim da vi tu pomažete dosta. Da, slažem se i hvala ti na tome. Što bi rekao prethodnik, hvala vam. Da. Jeste, ali... Gde se neke lepe stvari, gde su nestale, gde se izgubile, eto, pričali smo i o tom nekomuniciranju za stolom, u kući, gde svako gleda... I tu ima nove promene, imaš one restorane gde se ostavljaju telefoni na gomilu, pa mora da se priča, ili ona... Znaš šta mi samo ti reci, kakva je posjećenost takvih restorana? Pa to, da, to i kad su uveli ovde pušački, ne pušački zone, uvek su pušački zone bile, jer ako imaš jednog pušača, ideš u pušačku zonu. To je uvek, znaš, problematično, ali imaš i onu novu foru koja se prvi dohvati telefona, taj plaća večer. E, to je dobro. To je dobro. Ja bih platio svaki put. Nažalost. Tako da je dobro. Dobro, hteo sam ti pitam i za VR i za augmented reality. VR-a smo se dotakli, AR me jako interesuje, ali ajde ovako, sledeći veliki sajam kad budeš imao i onda sve što je novo, onda dođemo, stavimo na sto i, odnosno ne stavimo na sto, nego stavimo tvoje informacije na sto i onda pričamo o tome, okej? Okej, Bože zdravlja, eto, nije daleko ni taj januar. Prolaze godine, znaš, samo... Ako budemo otišli, ja se nadam da ćemo otići u Vegas na taj CES, na to jedan potpuno specifičan sajam. Tamo mogu da se dožive različite stvari, ipak su ovi svi sajmovi po Evropi malo konzumer, ne gledaju previše u budućnost, više su o realnim uređajima. Ovo je sajam tehnologija i tehnologija žive u Americi i to hteli mi svi da priznamo ili ne, najveće tehnološke kompanije sve do jedne su iz Amerike. Ali većina stvari se pravi u Kini i onda je tu sada trenutni geopolitički ogromno pitanje. Pa jeste. Baš zbog ovih problema i zato mi je negde važno to što će doći u januaru na CES-u, pa zato mi je važno da dođeš da pričamo o tome. Valjda će se i ovo ludilo završiti. Pa Bože zdravlja, ja se zaista iskreno nadam da hoće, ali opet sve to što mi budemo videli tamo i doživeli, kao znači sam kao online prodaja, 10 godina kasnije. Online prodaja kod nas eksplodirala u zadnjih godinu, 2-3 dana. Da. I tako će i to doći sa nekim zakašnjenjem, verovatno. Ja kažem, ne radujem se svakoj tehnologiji. Tehnologija, kada je u pravim rukama, tehnologija je oružje. Se ne lažemo. Vrlo moćno oružje. I apropo cele priče o tehnološkim kompanijama i Sjedinjenih država, jednostavno, moćnijeg oružja nema toga. Ima sarmati i danas nema nikoga nas, razumiješ. Ali generalno u ovim normalnim, da kažemo, mirnodopskim uslovima jedan argument da držiš sve stvari pod svojom kontrolom. Jer niko čak ni blizu nije. Primjer radi, Kina je pokušava naravno da osvoji proizvodnju mikročipova, ali je to su tehnologije od proizvodne mašine na nivou decenije unazad. Znači, biće im potrebno mnogo godina, a vidiš evo sad i po svemu da Amerikanci više nisu baš voljni da dele znanje sa ostatkom sveta, pa čak su i zabranili Kinezima studiraju u Americi, da ne bi nosili znanje u Kinu, da oni tamo ne bi napredovali. Tako da, čudna je situacija, ali ne znam, vidjet ćemo, mnogo nam je tehnologija svima promenila život. Neverovatno. Kad bi čovjek samo napravio jednu analizu šta sam radio pre 10, šta sam radio pre 20, pre 30 godina, bio bi zapanjen u stvari šta se tu dešavalo među vremenu. Naravno. Jako mi je drago da si bio ovde i da smo deo toga šta ste vi sve pratili ovih 23 godine ispričali. Hvala ti. Hvala te i puno na pozivu. Eto, ja rekoh, drago mi je kad me pozove neko ko me poznaje i ko poznaje i moj rad i to je iz svih ovih pitanja se videlo i stvarno mi je bilo jedno lepo, veliko zadovoljstvo. Hvala. A vama hvala što ste pratili, što nas pratite. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa mojim starim dobrim prijateljem Pecom Benchmarkom. Hvala našim sponzorima. To je Beanz kafa uz koju sam razgovarao sa Pecom i to je MVP Workshop koji razvija deo ove budućnosti, razvija u Beogradu danas. Gledajte nas i slušajte nas svakog četvrtka. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Posjetite nas, posjetite Benchmark ukoliko vas interesuju vesti o najnovijem hardveru i najnovijim tehnologijama. Vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, čao. Bye, bye.